Dobroveče i dobrodošli u novogodišnji specijal. Pored mene je dečko sa najviše pregleda za samo 8 meseci. Nikola. Brate, ajde ovako. Živjeli, dobro mi je došao ponovo u goste. Živjeli, bolje te našao. Da se ovako lepo družimo, da se ispričamo, što bi se reklo, jel? Kako bi drugačije? Evo ovako. Ja smo krenuli, mi ovo sve, ljudi nas slušaju, čuju nas, gledaju nas. Pozdrav svima, hvala vam što ste tu. Strašno. Ovo dečko nije normalno. Još jednom, dobro večer. Dobrodošli u novogodišnji specijal. Moj kolega, dobro poznati Nikola Tašević je sa nama u studiju. Večeras družit ćemo se, pričat ćemo razne naše dogodoštine i života, malo ćemo se posjetiti i posljednjeg na gostovanja, ispričamo neke priče, da vidimo kako je publika reagovala iz njegovog ugla, koliko je postao popularan. Da. Uglavnom, družit ćemo se, nadam se da ste svi zdravi, živi i veseli, pre svega čestitamo novu godinu, da ste živi i zdravi, a ovo ostalo doći će posle, bar tako kažu, zdravlje je najvažnije. Svako dobro, Nikola, obrati se gostima, poželim sreću novu godinu. Pa ja isto poželim novogodišnje i božićne praznike svima, puno sreće, zdravlja, ljubavi, uspeha, toliko od mene za početak. A bili smo korektni. Da. Poželili smo sve što, treba. Što bi se rekao od srca, što želimo nama, želimo i vama, nadam se da ste tu svi. Meni ovo nešto baguje ovdje, ovaj live chat. Nadam se da će to, Vlado, da se... Da, bravo, recite nam, jel vidite vi nas, kako sve funkcioniše? Meni ovdje nešto stvarno baguje. Nadam se da funkcioniše sve kako treba. Ako nije, javite nam. Ja stvarno imam neki problem, meni se i dalje ovdje nešto vrti. Tako da nemam pojma šta se dešava. Dobro, da se vrti. Ali predstavit ćemo se da, kao da je sve u redu. Ponašat ćemo se kao da je sve u redu. Čet je krenuo, znači da gledaju ljudi. Je li tako? Hajde, hajde, dobro, neka je tako. Hajde, jave ako nešto nije u redu. Pa to, čekamo da vidimo, stvarno. Ako ima neki smetnji, javite nam, molim vas da smo u toku. Džoni, što bih rekao. prošlo je koliko? 7-8 meseci, više? Od onog tvog gostovanja? 7 meseci. 7 meseci. I kao, ne znam tačno, ali 7 meseci... Pa znam, je bilo u aprilu, ali ne znam da li je bio početak ili... Bio si za godišnjicu, što bi se rekla. Za prvi rođendan, proslavili smo prvi rođendan sa tobom, tako da je bilo dobro. To je, znači, trebao je da bude negde kraj... Marta. Da. Sad tačno koji dan bio... Partizan Barcelona igrali, znam, dobro. Sam bio na utakmici, pa izgubili je. Došao si mi neraspoložen. Jeste. Kad smo Partizan Barcelona, ajde ovako. Sutra je derbi. Kako ćemo, brate? Pa, očekujem dobru utakmicu. Zvezda se digla malo sa ovom zadnjom pobedom. Pobedila i Makabi pre toga, tako da je malo u nekom usponu, ako s moje strane gledišta. Ali mislim da Partizan je dolaskom ovog Smita kompletirao ekipu i izgleda baš moćno sada, ne samo za Zvezdu, nego izgleda moćno i za celu Evropu. Nisam sad nešto kao subjektivan, navijač sam Partizana, ali svako koji se razume u košarku, mislim da vidi da Partizan ima baš moćnu ekipu i da je to sad baš dovedeno do, da kažeš da je to prava ekipa i sa trenerom najboljim na svetu, tako da očekujem dobru utakmicu, ali očekujem i pobjedu Partizana. Sad, Mile, nemoj se ljutiš. Mora neko pobjedi, nije ovo fudbal, da bude nerešeno. To je prednost košarke, znači, pa što nema nerešenog rezultata. Znači, mora neko da pobjedi na kraju. A ja se nadam da će Zvezda sutra pa da dobro, se radujemo. Ali... Poslaću ti selfie sa terena ako pobjedimo. Nemoj da se ljutiš. Ja mislim da je Partizan trenutno u boljoj formi i da
ima veće šanse. Ja se slažem. Mislim, to je jedna utakmica, može pobedi svako. Tako je. Može da zabaguje Partizan sutra, da ne krene nešto kako su planirali, ali ovako gledano od početka sezone i gledano ekipu Zvezde, gledano ekipu Partizana, pogotovo što je po meni najbolji igrač Zvezde trenutno povređen, nije 100% spreman, mislim, igraće sigurno sutra, mislim na Luku Mitrovića, najkonstantniji igrač, ma zadnje dvije godine, ne samo ove sezone. I mislim da ako on nije 100% spreman, da su Zvezdi još manje šanse, tako da volio bi zbog njega da igra, jer mi je baš dobar prijatelj, a i realno mnogo znači Zvezdi, ali očekujem dobru utakmicu, ali i pobjedu Partizana. Vidi, drago mi je što podržavaš naše ljude, da držimo leđa, što bi se reklo, našim ljudima. Slažem se, Luka... Turop? Izbio osigurač. Iskoči, brate, nešto. Pa samo možda iskoči osigurač. Sabotaža. Viš ti bre, u kojim uslovima radi? Ja baksu, brate, došao iz Amerike. Ma neće. Ne, nešto dole puklo. Bio je onaj, vidilo se tu dole. Ja mislim ovde, baš tu. Tu se vidio. Mile. Brate, vidi, uhotilo me, na konda me uhotilo. Spaljen ti je ovaj. A šta je to? Pa to, punjač za... Nemam ja punjač, brate, to nije... O, vidi ovo. Daj, rešavamo ovo. Ajde. Šta, brate, treba da radim? Ja ne znam šta je to, brate, ja to ne koristim, to meni samo smeta pod nogama, brate. E, čekaj, mi smo i dalje u live. E, majke! A, pa ovo ide! Da, priča. A sve ide i kamera i... A, pa ljudi, crko je maršal, što bi se reklo. Pa ovo je, sabotaža, brate mi, viš ti ovo. Čim spomenemo podršku našim ljudima i derbi i ovo, vidi, stvarno, kaže, teraj uživosti. Kako? Brate, ti ovo namještaj, nešto je ljudi ovako, šta mi radimo? Nešto je crklo dole, eksplodiralo ispod nogu, živi smo, zdravi smo. Je li imao PP aparat, brate, ako krene nešto da varniči, da se obezbedimo da smo živi? Nema šta, nego je ovdje samo povuko ti nogom, tu je taj... Krenuo mi, a čekaj, se Otaš vidi, brate, ne vidi se Otaš. Daj da ga ubacio kod mene u kadar. Koji smo vi? A, kakav minus za studio. Da, da. A, pa ne znam kako će obrati. Brate, dođi ovamo pored mene, ne vredi. Ne vredi. Dođi ovde, što bi se reklo, da zbijamo redove. Ćemo, okrenemo. Snalazimo se, brate. A to je to, zato smo mi šampioni sveta u svemu. Zašto znamo da da se snađemo u zaradu. Ček, samo da nemoj Jokića da vam polomi. Neću. Čekaj, izvući ćemo ovdje do pored tebe. Bravo. E, ti nam sad reci, brate, da se mi vidimo. Kako ćemo ovo sad da izdominiram? Namesti ovo čudo. Može ovako. Miške, brate, približi nam šolju, da možemo da se osvežimo kad nam se grlo osuši. E, živ bio. Ja možemo sad da nastavimo? Cepamo dalje, brate. Nikad bliži nismo bili. Vidio, op. Ljudi, imajte razumevanja. Tako je, kako je, šta da radimo? Ovako, gde smo stali, brate? E, ovo, Luka Mitrović, sad moram da ti naći se ovdje. Ne, ovdje. Ali, vidi, šta da radimo, to je kad si uživo, znaš, i onda svaka ova sranja mogu da ti se desi. Luka Mitrović, po meni najpocenjeniji, ne znam da se čujemo, brate, sad mora guram ovaj mikrofon ispred sebe, najpocenjeniji naš igrač trenutno ovdje. Pa,
Pa jeste. Ja sam ono sa njim igrao dole u Hemofarmu i znam kako on se košarkaškoj inteligenciji radi. I znao sam odmah, tad je bio klinac, znao sam da će biti odličan igrač. Sad prešao je u Zvezdu, igrao u Zvezdi odlično, pa je onda naišla godinu dve dana nekih laganih povreda koje su ga pratile sve vreme i onda nije ispoje malo nekog ritma. Ja sam onda video, znači odjednom sad svi oni koji su ga hvalili, odjednom počinju da ga pljuju. Znači znam da se radi o odličnom košarkašu koji čita igru, prati igru, zna sve. Svaka ekipa i svaki trener bi ga poželeo u svojoj ekipi, tako da imao je onaj odlazak u Bamberg, dole u budućnost i sve. Mislim da se vratio na pravi put i da je u vrhunskoj formi zadnje dvije godine i po meni najstandardniji igrač Zvezde. Jesam partizanovac, ali navijam da igra dobro. Znači, po meni, dečko koji znaš šta možda očekuješ od njega, šta ćeš dobiti u svakoj utakmici, bez obzira s kim igraš, znači njegove brojke su uvek tu i nemaš problem sa tim. Sve je popravio. Dok sa ovim strancima, to je neke mačke u džaku, ti ne znaš da li će ovaj da danas 25 ili će da 4. Pa jeste, on je baš inteligentan igrač i pored njega igraju i ostali igrači jer vidi da asistira, prati dobro playmakere, čita igru, vidi unapred dva poteza, tako da je on po meni, da kažeš, playmaker u telu centra, krilnog centra. Znaš. Tako da meni je on, nisam, kažem ti, mi smo prijatelji, ali realno ko Iole poznaje košarku, zna da se radi odlično košarkašom. Tvoja pozicija i Nikola Topić. Mislim, znam da je drugi tabor, sve to razumijem, ali pričamo sad o košarci, sportu koji volimo. O van serijskom talentu i potencijalno baš dobrom košarkašu. Kažem potencijalno jer ko zna šta će da bude sutra. Trenutno on izgleda baš moćno i baš dobro i mislim da je Zvezda napravila grešku što ga nije od starta sezone odmah bacila u vatru. Po meni on treba da igra pre nego što igra Brazilac Jago. Ne kažem da je Jago loš košarkaš, ali za to što daje Jago, mislim da ovog treba istrpeti i dati mu šansu da pokaže ono što hoće. Moje mišljenje i zagovornik sam toga da je on trebao od augusta da bude s ekipom. Da, to od starta sezone, to ti kažem. Tako da ima predispozicije odlične. Pričao sam i sa drugim trenerima i s kondicionim trenerima i baš ono što bi rekli zverije. Mislim da treba malo još da popravi šut, da bi to bilo na najviši nivo, ali prodor igra, pregled igre. Vidi, šut je nešto što onako, okej, to će doći. Da, vežba se. Vežba se, može da se upuca, što bi se reklo, ali ovo šta ono, sve ostalo posjeduje, to je ono... Dobro je isto što će igrati sa Teom. Igraju dosta i u tandemu, video sam da onda Teo malo rastereti, da ne prevodi loptu, da ne mora... da može da bude više košgeterski, da više radi na realizaciji nego na organizaciji, tako da ćemo sigurno i to prijati da se smenjuju njih dvojica kad su zajedno u petorci. Mislim da je dobra stvar za Zvezdu, ali isto mislim da se neće baš dugo da držati u Zvezdi, mislim da će da ide NBA. Vidi, daj Bože, odmah... Pa, sljedeće mislim, leto, da, ali i, okay, nema, on je odigrao, otišao je u Megu, odigrao je to savršeno, tamo je bio, aj kažemo, lider, sve je zavisilo od njega i sve je bilo postavljanje da njemu da se to, što bi se reklo, udesi kako treba. Sad dolazi u neki sistem gde nije baš sve jasno, za njega. Znaš, sad on treba da se uklopi u ovaj sistem. Pa jasno, ovdje ima i više odgovornosti i ima šarmiju navijača iza sebe koji traže rezultate. To i trener isto mora da gleda, ne može sad da dopusti baš da on igra tako lagano kao što je igrao u Megi. U Megi je igrao izvanredno, ali u Megi imaš pravo i na grešku. Ovdje kod nas, Zvezdi Partizanu, ne trpe se mnogo greške, traži se odmah rezultat. To je najveća, po meni, ovako košarkaš gleda, najlošija stvar kod navijača jednih i drugih je što traži odmah rezultate i titule. Kad bi se malo... bilo strpljivi jedni i drugi navijači i pustili, na primjer, da se odradi neki ciklus od
5-6 godina i da se napadnu najviši ciljevi sa domaćim igračima, bilo bi mnogo bolje, ali toliko smo nestrpljivi da hoćemo odmah titulu prvaka Evrope. Final Four, sve, svi su, izgubi se jedna utakmica. To vi maštate, brate. Maštaju jedni tome, drugi, evo ja svaki dan pričam i prepirem se malo i ono i drugarski i ovako nekad i po ovim društvenim mrežama, svi očekuju, i ja očekujem od ove ekipe Partizana F4, najmanje. Jer mislim da sem Reala nema ni jedna ekipa da kažeš ekipa da je nešto pretjerano bolja od Partizana, trenutno. Po igračkom što, kadru i po treneru. Što volim što ste realan. Ne, pa kako nisam realan? Gledaj, ja ti objasnim. Ajde, reci mi. Pa je, Panathinaikos ima odličnu ekipu, ali Panathinaikos se tek sakupio. Mislim, ova prva sezona, oni igraju sve bolje i bolje, ali mislim da i Partizan ima šanse proti takve ekipa. Ti Reala se pokazalo da nisu imali šanse, ali i ta utakmica došla u nekom lošem trenutku, duplo kolo, ovo, ono, imali tešku utakmicu. Ti Valencija ih prebila, izmorili se. Mislim da Partizan ima velike šanse da igra play-off i to da ide na Final Four. Pazi, krenuli su i oni loše. Znači, jesu, to je baš jesu. Bilo onako jesu, ali je falilo u startu, odmah je Željko rekao da fale dva igrača. I plus smo imali povrede, ljudi, Aleks Avramović fali puno. Tako je, njegova energija, energija fali to puno. Je, da, to je nešto kad što je baš ekipi, teško kad na domestiti. Atmosfera na se popravlja, da. Sve na terenu, svi igraju jače kad je tu. Kaminski bio 20 dana povređen. Ko je još bio povređen? Smajlagić bio povređen. Nisu ni jednu utakmicu igrali kompletni. Voleo bi sad sa ovim novim playom da vidim kako će to bude. Kad si kod Kaminskog, početak njegov dolazak, bilo malo, brate, dedove. Ja sam baš onaj suprotno. Ja sam uduševljen sa njim. Ne, u odbrani mi svi gledamo, poredimo sa Lesorom. Lesor zakucava, Lesor pali rampe. Ali niko ne vidi da ovaj je majstor košarke u napadu. Ovaj kad primi loptu vidi da izbaci vrhunski pas na beka, na trojku. Vidi da doda drugom centru. O, ne možeš od njega očekivati lepe banane i da zakucava kad nije taj tip igrača. Ali možda pogodi iz polja, može dole dodira leđno. Što je retko za ove nove centre u Euroligi, realno. Realno, ko njemu i dalje, ja mislim da se on još nije navikao na ove evropske standarde košarke. Nije. A evo vidi, retko koji centar ima da mu spustiš loptu sa strane, ko nekad Pekoviću i Krstiću, pa oni zidaju, daju koš. A on to zna. Ne zna ni ovaj Kaboklo. Da se ne može. On je zver, ali ne zna te neke stvari. On je neka energija Lesora da uzme i ščupa onaj obrož, da ga razvali, ali tehnika nije baš. A mislim da je ovaj Kaminski, sad ljudi očekuju, došao iz NBA, očekuju da će da razvaljuje. Realno, nije tip igrača, zakucavača, pali rampi to, da iskače što traži Željko. Ne može, Veselnik po meni ne može, ali u napadu mi je dobar. Ali pazi, treba i vremena da mu nađeš mesto, da se on uklopi, da razume kako ovde košarka funkcioniše, Željko šta traži. A mislim da će igrati bolje sad kad igra u tandemu s ovim. Nekad kad ih stavi zajedno, pa onda, znaš, ovaj stiže sve, a on malo tu. Pa da. Ali mora negdje neko da škripi pa da malo neko zakrpi. Ja mislim da će on igrati sve bolje i bolje. Mene ovi moji ortaci tamo napadaj, kaj ti, samo, znaš, vidiš pravo. Ne, nego, realno, on košarku ima u malom prstu. Vidi se da je dobar igrač. I šut s polja, i leđna tehnika. Sad, mrcina, jes, ne možda stigne. Ali postaviš mu neku drugu odbranu kad je on u igri, mislim. Ma, mislim, ne mogu se ja mešati u taj posao, ali mislim da je dobar igrač, da će biti bolji. Ale, daj mi nešto da kažemo sa Željku, kako bi trebalo. Napadaj, Partizane, napadaj. Vidjet ćemo sutra kako će da bude. Sutra. Imaću priliku da budem deo te utakmice, da budem tamo, što bi se reklo, da osetim atmosferu. Iskreno nadam se da ćemo pobediti. No dobro. Rezultatima do sad... Jasno. Rezultati do sad u Euroligi to ne obećavaju. Ali opet nadamo se nekoj toj atmosferi domaćoj tome i da će malo tu da je nešto kliknulo među njima, da će to malo da se povežu, da bi mogli da
Pa, da ti kažem pošteno, mislio sam da će ja klikne i kad je otišao Napier. Realno je, ja sam gledam svaku utakmicu i Partizan i Zvezdu, gledam i Jasel, sve gledam. Gledam i ABA ligu. Mislim da je dosta bolja atmosfera kod košarkaša Partizana u slačionici i oko slačionice, oko navijača. Redko kad možda čuješ da navijač Partizana zvižde i kad neko igra loše. Ima tu uvijek nekih pojedinaca koji kao vadi ovoga, ne zna ništa. Ali ja sam vidio jednu situaciju, a to niko nije obratio pažnju. Na utakmici, ja mislim, Zvezda izgubila pre možda... Da li u Španiji igrala? Mislim da je u Španiji igrala. Kad Jago izlazi iz igre, možda 3-4 minuta pred kraj, ulazi Teo i Jago ne pruži ruku tamo onim pomoćnim trenerima. Ostala ruka, čovjek pružio ruku, podrške, on ga razumeš. Ima ta utakmica, se vrati, sad će treći s kim su igrali pre 4-5 kola. Možda je svirali sa Baskonijom. Baskonije. Možda 3-4 minuta pred kraj, kad izlazi iz igre, Jago, ulazi Teo. Majstor, umjesto budeš srećan što igraš sa Teom, ti si kao nezadovoljan što te vadi. Ne, čekaj, mislim. Ali nas čujete. Pap, enter. Čekaj. Da? Sad bi trebalo da je okay. Da li nas čujete? 1, 2, 1, 2. 1, 2. Ne, kaže ne. Live, to je sad. Šta kaže? Radi. Idemo! Dobro večer. Ljudi, izvinjavamo se, nije do nas. Udario je grom. Udario je grom u Koprivu, gde ne udara, ali evo ga. Hvala svima koji ste tu. Hvala i kući moji što se brinu šta se desilo. Sve u redu. Crkva je maršal, ali idemo dalje. Otko, brate, izvini. Tu sam, sve je okej, okay, brate. Nismo ovako hteli ovo sve da funkcioniše, ali, Bože moj, jao, mile, podcast je bio, samo ime kaže jao, i onda neko sranje mora posle toga da se desi. Ne znam gde smo stali, ali ovako, pre nego što krenemo dalje, imam jednu molbicu za vas, ovde u kadru vidite loptu sa potpisima, ja mislim, 38 ljudi. Ti nisi potpisao. Kako nisam? Misliš da nisam? Nisi, ne, posle tebe je krenula lopta s potpisima. Kako, potpisat ćeš na kraju. I dajemo na aukciju, skupljamo, naravno, znate svi ko je uz kanal, o čemu se radi, skupljamo lovu za malog Strahinu Teslića. Molim vas, već smo jednom dali na aukciju, da ne širimo dalje šta se izdešavalo. Uglavnom, ponovo je tu. Voleli bi, ko je u mogućnosti da kroz ove komentare ili šta već, da vidimo, da izlicitiramo to, da skupimo neku kinticu, da pomognemo malom. I naravno ovde je potpisan dres Nikole Jokića. Odmah da se ogradimo, dres nije nošen. Nikola je ovo potpisao samo u ovu svrhu, za humanitarnu akciju, tako da molim vas, imajte razumevanja, ko želi u loptu i dres, može kroz komentare da licitira, neka bude cena od 50 evra pa na gore, krenite da vidimo šta može da skupimo, humanitarna akcija u pitanju, ne stavljamo pare u svoj džep, tako da voleo bih da imate razumevanja da može da pomognemo koliko možemo i koliko želimo. A mi ćemo se potruditi da nastavimo dalje. Otko, brate, derbi drugi put. Da. Ma ne, ja kažem da je ovako gledano sa strane, malo je bolja situacija što se tiče ekipe i atmosfere u Partizanu. To se vidi, svako ko hoće da vidi, i navijač Zvezde, navijač Partizana, vidite da je bolja atmosfera. Rekao sam malo pre, sad ne znam da li se to čulo ili smo bili prekinuti. Ali da, zanimljivo je, ne znamo kad smo prekinuti. Ne znamo kad smo prekinuti, mi smo pričali, ali da, uglavnom, ponovi sve što si rekao. Bila je situacija, ja mislim, Baskonija Zvezda, gde Jago izlazi iz igre, neće pruži ruku pomoćnim trenerima pri izlasku, jer je ljut što izlazi.
se, ja razumem, bio sam igrač i nekad si nezadovoljan trenerovom odlukom, ali ne smeš to da pokažeš tako na taj način, pogotovo u utakmicama koje se i prenose, gde vide ljudi svi i navijači. To sve utiče na atmosferu u ekipi. Ja kad sam igrao u budućnosti, pomoćni trener koji gleda kad izlaziš s igre, da li si overio svim saigračima, da li si sve pozdravio, pa dek onda seo ili si ono mahnuo samo. To sve je mnogo bitno za atmosferu u ekipi, tako da bez atmosfere nema ni rezultata. E, ali pazi, stvarno ta naša neka škola, ono, moraš da overiš svima, moraš se... Kapiram, ovaj dečko je, okej, došao iz Brazila, Amerikana, nebitno. Njihov mentalitet i naš mentalitet, kako pa ja to mislim uklopiti? Da bi trebalo da se ugledaju na tu neku našu staru školu. Kad kažem staru školu, ne mislim samo na Srbiju, ne mislim na Jugoslaviju. Jer mislim da, da je to prava stvar. Tako se pravi atmosfera. Sa igrača bodriš, izlaziš iz igre, pobodriš ga, da kad on uđe uradi neke dobre stvari, a ne si ljud što te on menja. Mislim, to je... Do trenera nije taj igrač koji ulazi umjesto tebe kriv što ti ulaziš umjesto njega. Tako da to ne smije da se vidi, pogotovo da vidi običan gledaoc. To treneri svi vide odmah u sekundi, to treba sankcioniše. Sad kako to rade u kom klubu, ne znam, ja kažem, moja iskustva nekada je to po meni sasvim normalna stvar da jedni druge bodre, da istričiš celu klupu, da overiš svima, pa da se pozdraviš, da kad ulazi ovaj mesto tebe, da mu kažeš ajde brate, odigraj onaš, da ga pobodriš malo, pa ovaj što ulazi u igru, priđe svim saigračima, ajmo. To tako treba da ide. I sad, da li Brazilci i Amerikanci to znaju za to ili ne rade, trebali bi da gleda, jer je ta jugoslovenska škola košarke bila najbolja na svijetu dugi niz godina. Tako da mislim da je to prava stvar. Slažem se s tobom, ali... Pobedit ćemo sutra. Lemi, ha? Nije daleko sutra, vidit ćemo. Pa vidi je sutra. Za 24 sata, kad počne utakmica? U 8, je li tako? Znači, evo, to je taj neki period od 2 sata. Znaćemo u 10, znaćemo ko je pobednik. Da je Dejo na klupi Zvezde, bojao bi se više, zato što bi znao. Što? A što misliš ovaj Grk, ovako ne ume zavizana ovaj da ih naloži, frizurica, ne, to ne, sve? Ne, dobar je sigurno trener, ali mislim da ne ume da ih naloži tako dobro kao što je znao Dejo. Da izvuče 300% iz svakog igrača. Ja sa Dejom nisam nikad sarađivao o tom loženju, ne znam kako izgleda. Pa nije to loženje da te on nešto loži, ali... On ti zapreti. To. I onda ti ideš tamo glavom kroz zid, ako treba. Ali za ekipu, to tako treba. To tako treba. Pazi, po meni... domaći teren, pobeda ova malo iz Istanbula, može da pogura, pa mali jeste... top se vratio. Gledaj ovo, ali mislim da se iscepala Zvezda baš. Proti ovih. Da je baš ono izgubila dosta energije na utakmicu, je bila baš teška utakmica na mali broj poena, malte ne drugo povreme tuča, i jedni i drugi. Ne može da koš niko. Mislim da je tu dosta izgubila energije, mislim Partizan je imao malo lakšu utakmicu sa ovima, mislim da je Partizan uspio da odmori one najveće nosioce igre. Čekaj, aj sad, realno, nemoj zajebaš, brate, znaš i sam, kad dođe derbi je derbi, naravno. Pa dobro, ali ima, može da ostavi. Može da ostavi ne ovaj... Može, taj umor ne postoji kad izađeš ti pa ne postoji na derbi, kod srpskog pa. Igrača, ali kod ovih stranaca postoji. Ja sam igrao dosta sa stranaca, oni su fazonu, bit će bolje sledeći put, dali smo sve od sebe, našu najgluplju priču, tako da... Bitna je uloga sutra domaćih igrača, tu je Zvezda u prednosti, jer ima više domaćih igrača koji više provode vremena na parketu. Sad, ja se vodim s onom pričom domaći ili strani, bitno je onaj koji daje koševe, koji igra za ekipu, a da li je crn, beo, žut, musliman, pravoslavac, katolik, to me ne interesuje uopšte. Tako da sam ja, nisam za onu priču, mora domaći. Ne, ako nema domaći, ima ko igra dobro i ja se vadim na to. Znači, ko daje rezultat, ta igra. Pa, tako to je... Tako bi trebalo da bude. Pa trebalo bi da bude. Nema potrebe tu sad najgluplja nešto... je priča, ne igra i naša deca. Našu decu zadnjih godina ne interesuje sport uopšte. Kad si to rekao, evo sad ovako. Imaš ekipu Partizana, imaš ekipu Zvezde. Ti sad da si vlasnik, ajde kažemo, ko je najbogatiji trenutno u Real Madrid?
kog igrača bi uzeo i platio za njega obeštećenje, ajde, 1.000.000 eura od ovih srpskih igrača trenutno koji nastupaju za Partizan i Zvezdu i da čekaš odmah od njega rezultat. Da ga ne čekaš dve godine. Je li ima tako? Ne. Nema u Zvezdi Partizanu, ima u NBA. E, to sam voda čujem. Evo, samo da ovaj... Da podvučemo ima pancer, crtu. Ima pošto ima srpski pasoš, pa onda. Tako je, da, bio je i Đenka je imao srpski pasoš. Samo da razjasnimo stvar. Znaš o čemu pričam? Znam sve. Či ja kao vlasnik lupam Reala, treba da platim za nekog klinca iz Srbije, obeštećenje koliko god. Znači, ja ako platim za njega, taj mali sutra mora da mi da 20 poena. Da. Znači, ja neću ga čekam dve godine. Jasne. Tri, e, kao je, bit će dobar za dve godine, samo se strpite. Ne, prijatelju. Mi takvih igrača nemamo sad da odu odavde i da dominiraju u drugim ekipama. Nemamo od Bogdana Bogdanovića. Tako je. Evo, bravo. Postova, ajde, Vasa Micić, ali Vasa Micić je više stasao u inostranstvu nego kod nas. Tako je. Bogdan je poslednji odavde i ajde uzmemo i Kalinu. Pa jeste, i Kalinu. Ok, jeste, i Kalinu, imao je zapaženu ulogu vama tamo, jeste. Ali ti sad od nekog igrača kao, e, Kalina nije, da se razlije, ni košgeter, brate. Kalina da, radi jasno, neke jasno, druge jasno. Stvari. Jasno. Pa imao si Teo, ali Teo se razvio više u Olimpijakosu kroz karijer nego što je u FNP-u. Mislim, on je postao igrač u FNP-u, ali tek je posle stasao u onog najboljeg u Evropi, da se ne lažemo. Isto Vasa Micić, sećaš se ovde kad je igra u Zvezdi, najde bre, pljuvali ga sa svih strana, čovek ode, napravi svetsku karijeru. Čoveka oterali u ludake ovde. Da, ali jedino je Bogdan otišao odmah igrao, davo 20 poena. E, o tome ti pričam. Znači, mi sad gledaći, evo ovi momci koji su, okej, okay, top. A to ćemo da vidimo tek. I on je perspektiva. Jeste. Ali ti sad da kažeš neko, treba platiš za nekog 1.000.000, 1.500.000, da ga dovedeš u ekipu i da ti daje rezultat, mi takvog igrača trenutno nemamo. Nemamo. Nemamo ni priči. Nemamo dugi niz godina jer nešto se pogrešno radi. Ne, sad ima mnogo pametnijih ljudi od mene i iskusnijih u tome. Ima nešto što koči. Mislim da se previše baziramo na rezultate tih mlađih selekcija nego što je stvar pravljenja igrača. Po meni. Mislim, priča ne na reprezentativnom nivou, nego i ovako na ovaj nivou i ovih kadeta i pionira i dođu deca 2011. godište igraju pressing celu utakmicu, znači nemaju pojma šta znači odbrana 1-1, a onda razumeš dođu tamo, pobede neke 70 razlike i onda kao ovi su odlični. A nisu oni odlični, nego su tim godištima treba da radiš drugačije, po meni. Ja imam sad klince koje vodim i te najmlađe, imam malo starije, tako da mislim da je bolja stvar raditi na pravljenju košarkaša nego na jurenju rezultata u tim mlađim kategorijama. Jer ti ne postaješ košarkaš sa 14-18 godina, nego postaješ sa 20-21 godina. Kažeš, ovaj košarkaš već je stasao da igra. Imaš ih koji stasaju sa 17-18, ali mi je isto glupa priča bila ono kao, ti ne igraš nigde sa 18, nema od tebe ništa. Da. Jer imaš ti igrača koji su proigrali sa 27-8 godina i napravili ozbiljne karijere. Pa, da ne nabrajam sad neko, pomisli nešto, imam neko, ali imaš ti reprezentativaca naši koji su u 27-8 godini došli u reprezentaciju i da kažeš prvi put ljudi čuli za njih, najbolje sezone igrali u tim godinama. A imaš i oni koji su sa 16-17, pa ih posle nije bilo nikad. Prerano mi to precrtamo. Jeste. Prerano precrtamo, ono kao, ako nisi sa 18 već nešto, ti si... To je najgluplja priča u Srbiji. Evo ti ga Ljulj ima 36-7 godina, ili ga pita neko što je mater? Ne pita niko ništa. Čačo Rodriguez isto. Igra onaj koji daje rezultat. Da li je on mater? Rudi. Pa Rudi je jedno 6-7 godina bio najbolji igrač Evrope. Ali njega ne traju penziju kako od nas. Ajde mater, slanjaj ga. Teo Jordan i Magic zajedno odigra jednu lošu utakmicu. Aj, ovaj mater. A on magija. I on kad igra, onda igra i onaj bolomboj. Ljudi misle kao je bolomboj odlično pojačanje. Ajde da igra bolombojem bez Teja. Jel bi dao koji koš? Pa ne bi. Realno ne bi. Što nije davao prošle godine Olimpijakos? Sa Volkapom i sa ne znam kom bi bio. O tome ti priča. Koliko, vidi, treba ljudima malo to i približiti. Ja ne radim ove dnevne varijante ovog podcasta da možemo da se svaki dan
pričamo o tome šta se desilo danas. Ima naravno Luka i Kuzma koji to rade i kod njih tamo može o tome da se polemiše, ali ovde kod nas, Čuče, ti mora nekog da sačekaš. Znači ne može prvo kolo neko, ok, prvo kolo Zvezda odigrala, bilo je dajte Lakers-e i onda nema ih nigde, ne mogu se sastaviti. 17 trojki ili 18, da, tako je. Sve to proces i treba vreme i ti igrači koji dovede su ovog dečka Napiera koji je... Po njemu je van serijski igrač, ali realno ovaj... Nije ga uklopiti ako je van serijski. Van serijski ga treba i uklopiti. Baš tako. Pa i bilo ti situacije i prošle godine kad oni Kampaca isto u jednom trenutku, ljudi, kako i Kampaca? A ono, najbolji play, mislim, ubedljivo, sad je trenutno ubedljivo najbolji playmaker i to je taj nekare šraf što je falio Real Madridu da bude ono iznad ostalih. Jer jedino je on iznad ostalih, ostali su svi ujednačeni. Vidi, ja sam bio ubeđen da onaj Real Madrid polako kreće da se gasi. Znaš kao, ispucali su njihov onaj prime time i kao to je to zakrenulo. Oni i dalje gaze. Neverovatno. A gledaj ovo, ja to isto gledam zadnjih godina. Koliko su držali Reyesa i davali mu šanse. Reyes 80. godište. Čovječ je igrao do 40. godine i to on u zadnju sezonu sa Lukom Dončićem igrao dosta. Ne znam, ali ima neke povrede. Igraš, majstore. Igraš jer daješ rezultat. To da li ti imaš 36, 37 godina, to... To samo mi ovdje gledamo. Kao, nisi napravio 18 godina ništa, niko te ne traži, ajde. U Španiji si mlad, igraš do 26. Ovdje kod nas 26, kao je nema njega ništa propao. Džabe, ide kino, mlati. Kako zove onaj Kino Kolon što je bio u Zvezdi? Play, onaj. Onaj došao u reprezentaciju sa 36 godina. Sjećaš ono kao na Evropskom prvenstvu i to igra. A igra onaj ko daje rezultat. To treba tako svi da gledamo, a ne ko je mlad, ko je star. Taj mladi treba da gleda tog starijeg 36 godina, ko što treba gledati Teja sad, kako se baca i kida. Ja verujem, Teo igra bolji odbran u Zvezdi nego što igrao svuda u karijeri. Čekaj, si provalio koliko je srčani, on se baca za loptu sad. Svako kaže nešto, da za njega on taj ne zna ništa o košarci. Dečko se baca za loptu, to je ono, znaš, nisi ti naravno. Ljudi, okay. Možda mi mrzimo Zvezdine i da mrzimo Partizano, gledamo ko je klasa. Mogu ja reći da te odosjeća da je loš igrač kad je klasa. Ne znam zašto igra u Zvezdi, navija za Zvezdu, ima pravo čovjek. Ne mogu reći za Hezonju, kao, koji Hezonja, kao Hrvat, ono, Hrvat. Najbolji za mene napadač na toj poziciji zadnjih 10 godina. Najbolji igrač na toj poziciji. 3. Sad će polako da pređe na 4 i naravno će na četvorci još bolje da bude. Tako da... Mislim da... Na 5 teško, kako godine odmiču, ali na 4 može da pruži. Ponoš kako će da ih radi, jer je brži od četvorki. To ljudi gledaju malo, gledaju sve u podeli. Zvezda, Partizan, Srbin, Hrvat. To je najveća glupost i najveća zabluda. Gledamo sport i košarku. Tako. Mi pričamo sad isključivo o sportu i košarci. Ne gledamo na... Ovaj, kako se verska opredeljenja, negavamo na to gledaju samo šta god, državljanstvo i to. Znači ovdje kod nas jedna sportska dobra priča, pokušavamo da ispričamo nešto zanimljivo. Jasno. Iz naše Google-a imamo onako... Pa da, ja kad pričam ovdje, ne pričam što ja neki, sad ja sam neki poznavac, ja sam imao neku karijeru, nisam imao milion igrača boljih od mene karijeru. Ja pričam neka svoja zapažanja, neke svoje anegdote, ne pričam ovdje koliko sam dao u koševa, to možda vidi svako na internetu, utakmicu toliko i toliko. Pokušavam malo da budem ljudima zanimljiv s nekim pričam koje ne mogu da vide, na internetu. Moraju da čuju nekoga koje se stvarno desilo, razumeš. Ali ovo sutra će biti tesno, ali će biti dvojka. Dvojka. Dvojka? Dvojka. Si siguran? 100%. Pa oni neće znati gde biju sutra. Da, ne znam, Željko da ih pripremi. Vidi, kad im udari Teo pressing po celom terenu. Neka pomiće, smo neozbiljni, brat. Mislim, stvarno, pomiće ljudi svašta. Mi ovdje došli da... Da ispričamo. Da, dobro, mi gledamo iz naše priče, kome se sviđa, šta. Nikog ne teram da misli isto koji ja. Nema potrebe, mi ovdje, ljudi, nemojte mnogo ozbiljno da shvatite, da. Mi smo ovdje čisto... Zabave. Zabave radi, da ispričamo naše viđenje, stanje u društvu, u košarci.
Ja navijam da Zvezda pobedi, Otaš navija da Partizan pobedi. Ja mislim da je bilo dobro da Zvezda pobedi. Za bolje sutra. Sljedeću utakmicu zbog Partizana, znaš. Da mu očisti malo lakši put do... Vidi, nikad se ne zna. Pa mislim da je zaostala za play-off. Ne kažem da nema šanse, ali... Ko, Zvezda? Da. Pa ja mislim da može uvati ono play-off, ono... Pa dobro, ne znam. Mislim da neće zavisiti samo od njenih rezultata, da to... Pa neće sigurno, naravno, pa da, ne može da zavisi od tebe, kad pa jasno, izgubio jasno. Si 11 utakmica u prvom krugu, šta imao zavisi od tebe. Oni sad moraju posložiti kako da bi ovaj zagolicali pa, maštu baš tamo da se pobedi nešto što niko ne očekuje, tako da... Ali dobro, vidim, nije ništa nemoguće. Ali naše je da ovaj... Se nadamo, maštamo i da to bude dobro. Svako navija za svoje. Tako je. Pruži se mene ruka na kraju. Mene raduje da je top tu. Što smo rekli, voleo bi da je dečko bio od početka tu. Prisustvovao sam nekim razgovorima da se znalo već u maju da neće biti u ekipi ako budu igrali Euroligu, što je nažalost ispostavilo se tačno. Mislim da je vođa. Video sam ono na juniorskoj... Za juniorsku reprezentaciju gledao sam malo i neke utakmice ono što je moglo se prenosi sa Zvezdom na Euroligi toj juniorskoj. Mislim da izrasta u vođu, sad od njega zavisi kako će se to razvijati što se tiče rada, posvećenosti. Nema tu mnogo pametovanja ako veruješ u sebe i ako treniraš. Ima dosta igrača koji izgore i polete u tim godinama. Ja mislim da je on stvarno... Pa i ja mislim dečko, da je, nije u tom fazonu, nego da je... Da je na zemlji maksimalno. Čak i u razgovoru sa ovih par momaka koji su bili sa reprezentacijom letos, kad se ono pojavio ono par dana, kaže, vidi, dečko je ono... Pa to je super. Primer za klinca u tim godinama... Ono, samo da skineš kapu, jeste, ali, kažeš bravo mali. Znaš, sad će reći kao, mora da ostane, ljudi, teško je takvog talenta i takvog potencijalno dobrog igrača zadržati kod nas. Znaš, i on gleda, znaš, možda mi je ovo posljednji put da ja ću moći da imam takvu priliku, znaš, pa onda i ti roditelji isto kažu, oj, brate, ko zna šta će ovdje biti, idemo mi da... Baš će biti teško da ga zadrži u Zvezdi. Vidi, nikad se ne zna projekcije za one draftove, to je stvarno ono, visoko. Ja sam bio prisutan, znaš i sam ko je Nemanja Aleksandrov, projekcije su bile neverovatne, desilo se to što se desilo, nažalost, tako da nikad se ne zna šta može da se desi, šta ti sutra donosi. Tako da želim vam svu sreću, zdravlje, sve što treba. Hvala Bogu, da. Daj Bože da bude sljedeći Jokić. Jasno, jasno. Ali žao mi je što dečko nije bio od početka uz ekipu. Znaš šta me nervira, izvini? Ne nervira, kako to? Nego, krivo mi je što nemamo tu... Ko Španci, brate. Oni su Ricky Rubija s 18 dizali u nebesa, brate. Sa 16, koliko već. Ma jeste, izbere. On je bio zaštićen, maksimalno je bio zaštićen. I to je bio njihov projekat, državni projekat. Znaš, što mi nismo za ti njega, tipovi, da. Brate. Stani za ovog malog, sad se pojavio posle toliko godina. Podrži ga maksimalno, nek to ide koliko može, brate. Slažem se to. Ali uvijek će biti neki kao, što on... Imaće neki iz košarke koji će reći, ajde, koga gura on mi. Kome neće odgovarati. Maturi, nađi ti sljedeće koje gura i njega. Nije sporno. Evo, Partizan nek nađe nekog svog tamo novog topića i neka gura koliko može. Kvalitet će na kraju izaći. Ma jasno, okay, jasno. Ok, jesi dobar ili nisi dobar, brate. Ako postoji kvalitet, mora se... Ako imaš ti kvalitet i to pokazat će se valja li ili ne valja. A kad spomenuo draft, imao sam ja jednu situaciju, ono, kad sam bio klinac i sad imao sam jednog menadžera i sad ono, tad 18 godina napaljen, zakucavam i jedan dan dolazi kaže moram da ga maco, stavimo jednu tetovažicu, idemo na draft. Tako da je to bila fora dugi niz godina, svi kao, naš, kao isto to, jer se idemo na draft. Obećava? Ma, 100%.
Meni su pričali da one namažu i malinom, je li tako se, znaš, da malo potamnim, pa kao, to je to. Čoveče, znaš koje su to priče bili? To je živa istina. Pričao i rekao, Maco, ja pričam svima, ti tako zakucavaj svaki put kad možeš, uvek idi na kucanje. Stavimo jednu tetovažicu, idemo na draft. I ja ono došao kući i razmišljao, brati, ovo je zvezda, da nešto. I ja vidim posebno, znaš, kao ono, Wikipedia tamo, bila je ona fora, prijave te, pa te u zadnjem trenutku otkažu, znaš, i ono, tamo piše, nisam izabran, znaš, kao. I tako da... Čekaj, ajde... Imao sam veze sa draftom. To ti je jedino vezivanje sa draftom, brate? Jedino, brate. Jel bilo neke šanse, nešto? Mojo. Ništa? Ja sam bio klubski igrač, ali ovako malo nižeg nekog nivoa. Evrokup igrač. ABA i Evrokup, tako da... Dobro, treba biti realan. Treba biti ambiciozan, ali treba biti realan. Imao sam jednom šansu da igramo Evroligu, izgubili smo od Asvela s budućnosti, igrali smo one kvalifikacije, izgubili smo na produžetak. Želabal igrao tad u Asvelu, igrao ovaj Westerman. Mislim, on je moje godište, sam iščet. Slagajte. Ali pojavljivali smo se negde na tim kampu, ono za te klince. Uh-huh. Bio on tu, da. Pa to je možda bilo 2009. možda 9. ili 10. ne znam, ne sjećam sad da ne lupim. Igrali smo kvalifikacije i izgubili smo bio je produžetak i tamo i vamo. I ispali smo. To je bilo najbliže da kažeš da bi možda igrao Evroligu, ali pa što, jasno. Ne mogu ja biti Evroliga kad nisam taj nivo, ali ja sam zadovoljan svojom karijerom i to je tako kako je bilo. Bilo je 20 profesionalnih sezona, što sam isto, jer je bilo prvo 3-4 sezone Winston Juba lige koja je bila u rangu sadašnje ABA lige. Ti kad igraš protiv Dejana Tomaševića, Igora Rakočevića, Harisa Brkića, Miće Berića, Nikole Bulatovića, to su bili van serijski košarkaši u tom periodu. Tako da je u svakoj ekipi u tom periodu kad sam ja igrao Winston Juba ligu s 18 godina imao si nekog baš dobrog košarkaša u svakoj ekipi. Hemofarm Stevan Peković bio bre Jordan. Ne može se čuo. Mi smo bili klinci tada u Vršcu kad je Stevan bio tamo. On je onako... Pa da, ali je stvarno klasa bio. Lud, klasa... Ali on, kad se zapali, brate, on je trpao sa pola. I svih pozicija, šutne trojku sa 8 metara, kao ono sa 3 metara. On je šutirao s pola, brate. Pređe centar i pripali. To Mića Berić, kad je bio, vratio se bio, ja mislim, 2000. godine, svaku utakmicu, Winston je bio po 30 nešto poena, i Evroligu, oni budućnost tada smenjivali se ko je bolji. Haris Brkić, uručio mi neku nagradu, ja klinac bio, McDonald's Liga, uručio mi, imao neki kao All-Star u Novom Sadu, te najmlađih tih, McDonald's Liga, znaš kada je to bilo, 94. Uručio mi nagradu, nešto mi rekao, bravo, mali, ja kao da je sišao Bog, razumeš, da me pozdravi. A ti koje su to vremena bila? Ne cene ovi mladi igrači sad te neke starije igrače proti kojih igraju, nemaju svest uopšte koliko su dobri igrači. Ja sećam jedne utakmice, igram za budućnost, neki turnir u Vrnjačkoj banji, igramo protiv Panathinaikosa. Panathinaikos tad, najjači kad je bio Jasikevičius, Kalates tek počinio i još uvijek imao kosu. Diamantidis, Peković, znaš kakva ekipa. Nikad jača. I onaj Šermandini, da ne kažem sad, šta je, udari me lakton, čoveče, i otvori mi lobanju gore, ušivanje na licu mesta. I prišao mi Željko i prišao mi Jasikevičius, kao mali, jesi dobro? Hrista. Ti lud, ništa. Ništa mi je. Ja, brate, nisam mogao dođe ljudi. Znači, prišao mi Jasikevičius, on je za mene bio košarkaški idol, ono što se evropski košarkaša tiče, on je za mene mađija. I prišao mi, pitao me kako sam. Nisam ga spavam, čovječ. A imao sam ta 25-6 godina, koliko sam mu bio odušen, znaš, nije ono, čovjek je došao s klupe da vidi kako sam. Ide mi krv iz glave, ušivaju me. Priča, kao, kako si?
Lobanja pukla, krvari na sve strane, ali Šaras je prišao. Pa ti znaš, kad naiđeš na klinca, evo ja ti kažem Užicu sad, da naiđe na trgu Užicu, da se pojavi, na primjer, pa ne znam, nija sad, ovaj... Hajde, Vramović je najbliži. Ba dobro, aj, Vramovića znaju i naš, no, kao Partizanovi navijači i prišla. Kad bi naišao, na primjer, sad, ovaj, nemam pojma, Dino Rađa. Pola njih, ovih klinaca, ne bi znao ko je to, ne bi ni tražilo. Ma šta ima da se slikam s njim, razumiješ? Si bre, lud. To je košarkaška legenda, ne Srbije ili Hrvatske ili Jugoslavije, nego svjetskog nivoa, razumiješ? Nemaju tu uopšte, znaš, ma ko je... Njima je bitnije to tamo nešto nije, drugo. Ako sam. Nije na TikToku jebo sve. To je ta priča. Ma, mislim, dao sam primjer, tako, razumiješ. Imao sam sa igrača, da ga ne imenujem sada, u Metalcu kad smo igrali ABA ligu i ja mu pomenuo Miću Berića, on tipa 95. godište ne zna ko je Mića Berić, razumiješ. A igra ABA ligu. Jel veruješ ti to? To je baš neću onako... da ga ofiram sad, da bi rekli, ja gledaj ga šta priča. To tako. Je baš za ne povjerovati. Veruj mi. Zamisli, ti ne znaš ko je Miroslav Berić, on svjetski igrač. Igrao za reprezentaciju, donosio medalje. Jel možda veruješ? Ali imaš to šta ti, to su sekunic. Da... A taj ti igra još sad, igra u, kako se zove, igrao i ABA ligu, igrao ABA 2 ligu, igrao i sad neću da kažem gdje igra, u kojoj ekipi, igra i dan danas košarku. To je ja. Znak, vidio, a što ne pamti uspehe Srbije i Jugoslavije to. Nego ne prati ni ove Euroligu, gdje je Mića bio konstantan. Oh, kako zove, najbolji strelac Euroligi. Konsultant. Pa je, znači, ne prati ni ove podcaste danas. Pa znači, on ništa ne prati. Kako, brate? Ja da nema ova podcasta, ne bi me znali u zgradi, brate. Pa šta i mene, ti isto više njih sad zna zbog podcasta. Zaustavljaju milicija gore ovaj, na jezeru. Ja rekao, oj, sad šta li... Jao, Mile, rekao, o, vrate, hvala. Zajemaš da je Mile. Lajke, brođe. A ja s jednim drugarom, sad došli gore, smo na jezeru, ono, nisam ja uopšte provalio da oni idu za nama. Ja u jednom trenutku ovako podižem glavu, oni u pod rotacijom. Ovaj, nismo mi napravili nikoga prekršaj, nego, ako šta li će sad, ono. Nije bilo preticanje. Ja, ono, dajem ovako isprave, ovaj, policajac, lekar. Gledao sam te, brate, jao, Mile, rekao, oj, brate, hvala ti. Hajde, srećan put. Dokle? A ovaj drugar viče, imamo do cilja 500 metara. Kao, hajde, srećan put. Tako da si me, veliki probio pozdrav, si, probio veliki si me. Pozdrav, čekaj, veliki da zahvalimo gospodinu, ne znamo broj značke i svega da, toga, velika. To su tamo prijatelji svi iz Bajne Bašte, tamo je to bilo. Veliki pozdrav tako za da, Bajnu Baštu. Evo, pozdravljam ovom prilikom. Tako je, prepoznaće se. I, a kad smo već kod toga, moram da se lično zahvalim ovako javno pred ovom publikom. 641 čovjek gleda upravo. Ovaj, da ti se zahvalim za gostoprimstvo. Bilo je fantastično. Oduševljeni smo. Onaj katamaran tvoj je vrh stvar. Jezero kao jezero isto. Najbolje, top. Najbolje. Sljedeće leto možda malo gore zabacimo, što bi se reklo, u kod mene u Bosnu. A, pa, da? U Kroskanjovo, naravno da možemo. Da malo se provozamo, svim ljudima preporuka. Najbolje jezero dalje. Za mene, a i stvarno i ti ljudi tu gore, Bajna Bašta i ta okolina Tare, to svi su okej, okay, tako da pozdravljam ceo taj kraj, Bajnu Baštu, Taru, naravno i moje Užice, tako da... sve pozivam da dođu, je to raj na zemlji, mislim, na vodi. Mnogo dobra priča. Mnogo jest. Dobra priča, ko nije bio, evo, čekamo sljedeće leto, tu ćemo, pozvani brzo svi, će to od juna. Za... Kad kreće sezona? Od juna kreće. Od juna kreće, znači 1. jun već može, može ovaj, rezervacije. Čekaj. Danas ko se prijavi ima popusta 10%. Ima, naravno. Kod Jao Mile 2024. Naravno. Eto ga. Kako se zove, vrhunska stvar, predlaže vam moje iskreno ovako da probate, da vidite koliko to dobro i sama ta priroda i voda i jezero i ekipa, naravno gospodin kapetan će da vam napravi zabavu. Kapetan i članovi posade. Zabavu za nezaborav. Da.
Šta imamo zanimljivo ovde još? Evo, sad si spomenuo podcast i sve to. Posle gostovanja? Po ekstra priča i pa dobio sam neke ponude ovako i košarkaške što se i fudbalske. Šta, FK Miljakovac, oni smo zvali pet puta, da odigram bar jednu utakmicu za njih, ovako prijateljsku, revijalno. Ali imao sam ponude, tamo neki kod Pirota su me isto zvali da igramo, da igrao moja ekipa prijateljsku protiv njih, pa da dođemo tamo da nas ugoste. Tako da je podcast prava stvar. Čekaj, si odbio ponudu, stvarno? A šta ću? Niste u Pirot na peglane kobasice i... ne mogu sakupiti mi ekipu, daleko im. Šalim se. Organizovali bi prevoz, brate. Pa, morat ćemo nešto da napravimo. To je prava priča, ali stvarno dosta ljudi me i zbog toga prepoznaje. Ja na moru, letos, neki čovjek prodaje ribu, i hobotnice, ja parkiram kola tu pored i on ovako gleda. Gledao sam te. Ja rekao, dobro, vrate, hvala ti. Pa dobro, misli, javljaju se, šalju ti poruke, gledali smo ekstrasi. Mislim da je to bila neka opuštena priča jednog košarkaša koji je izneo neke priče, minimalne priče iz svoje karijere, jer nisu baš ni za sve i za priču i za javnost svako, ali... ima baš dobri dogodovštine, a ja sam se trudio da ispričam nešto što kažeš da ne možeš, što ne možeš baš da vidiš na netu i to. Ima ti priča podaci ne mogu da se naći. Koliko god znali i Google da postavljate prava pitanje ništa ne može da vam izbaci. Ima dobrih priča. Ali da ti kažem, isto dosta ovih košarkaša koji su dolazili, gostiju tvojih su, malo su lejali da budu preozbiljni. Ispa smo ja i Sinđa kao da smo najveći neki ludaci, a u stvari smo samo iskreno pričali. Dosta njih ima isto koji su, da ne kažem, opasni ludaci, ali koji imaju baš dobrih priča da ispričati. Ali povukli su ručno. Pa jesu. Yes. Da ih zaštitim ovako kao moje goste, povukli su ručnu, jer i dalje tu neka karijerica u pitanju. Dobro, ja imam karijeru, ne? I ja planiram. Posle ovoga neću uzeti niko, neće me lud. Šalim se, dobro, mislim, neko voli kad se zna i tako neke stvari naš opuštene. Ne mogu ja glumeti nekog skučenog i nekog koji ćuti samo kad nisam taj tip. Da li ovo da kažem? Kod mene to ide samo od sebe. 100 puta kanem sebi, da samo treba da kažem. To ću. Bolje budeš iskren da ispričaš onako kako jeste, nego da ga uvijaš. Po meni je iskrenost uvijek dobra stvar. To sam negdje pročitao. Ako pričaš iskreno, nikad ne moraš da brineš šta si kome rekao. Tako da, imaš ljudi koji ne vole da čuje ono pravo istinu, tako da ima svega. Dobro, vidi, istina boli, zna da zaboli i onako može da smeta. A mi smo prošli mnogo toga u karijeri da istina može i tekako da smeta nekim ljudima. Ja sam ispričao u onom podcastu dosta nekih stvari, sad nisam teo nikoga tu ni da ismejem nešto, nego sam samo teo neke zanimljive i smešne priče da ispričam. Jer stvarno ih je bilo kroz karijeru, igrao sam 20 godina, 20 profesionalnih sezona, tako da imalo je svega i svačega. I igrača, i trenera, i... Nadovezat ćemo se posle, ima vremena, kako zove, imamo ovde pozdrave iz Čikaga. Iz Čikaga, moji, znaš ti dobro koji. Veliki pozdrav za Čikago, Vrnjačku banju. Šta smo još ovde dobili neka... ima čak i nekih pitanjaca, Što mislite o Real Madridu i Zenice? To ne znamo stvarno šta je. Ajde ovako si kod tih anegdota. Spomenuo si mi neki Kaladont, brate. Kaladont, to je najjače. Putujemo za Split. Budućnost, idemo busom i sad nikad doći. Sad kao dosadno i šta ćemo da igramo i kao Kaladont. A u šta igramo Kaladont? Kao u šljage. Nema pravo da se oprosti, nego moraju svi jaki da pa. Šljaga je objasni ljudima. Brate. Šljaga ima je macola ova. Mlađih generacija, ne znaju macola, šta je šljaga. Macola. I sad,
prvo moram za Gordu da ispričam kako sam njega navuko Gordića. Brate, ja bi da igram, ne znam kako se igra. Ako, brate, ja kažem reč, ne sme završava na K, ti nastavljaš i tako vrtimo u krug, razumeš, ko ispadne, pa sad on ne zna, dobar ko lep čovjek, ja sam ga tu navuko, nema pojma, ne sme prva reč, jak, ono, teška. I ja kažem, ja zadajem, ti si drugi, kaže, ajde. I ja vičem, Grč. Ja rekao, Grč. Rč, rč. Jebaći ti vas. I pa, znaš, jedan je šljaga. Ali on je mala maca. Barović, Filip, centar ovaj, što je igrao u budućnosti. Tad bio sam, bio je posle i u drugom mandatu, u budućnosti bio u Rumuniji. Igramo i vrtimo i on ispada. I sad jedan je šljaga. On zadaje, vrtimo. Opet on ispadne. 22 šljage, nije prošlo 2 minuta, 3, razumiješ? I ono, koliko se iznervirao, viče, ja zadajem, nervoza. Viče, vojska, Kaladonta. 33 šljage popio za tipa 3-4 minuta. Odmah me Radonjić zove. Otko dođi dole? Ja rekao, reci, daj bre, nađi neku normalniju igru, ima se pubijate do spita. Tako da je bilo baš... Baš dobrih fora je bilo. Dobro, imao je Radonja razumevanja, brate, za sve to. Ali sam uvijek ja, ono, naš, na tapetu da ispričam šta je bilo to. Ono. Ja sedim na sredini autobusa i samo ispitujem, ne dam da se spava, koja je ovo reka, koja je ovo planina, koji je ovo grad. Znači, nema spavanja dok, naš, ja tu sedim i samo dirigujem. Tako da sam uvijek tu sedeo, gde god sam igrao. Da ne zaboravim, Čeda, Vitkovac, umeđu vremenu bio gost. Kaže da se ti baš naslušao te muzike, brate, koju si ti učio da sviraš. Pa, da bi ti naučio sam uz knjigu. Nisam imao ni CD, nego samo knjigu. On je meni teo da pomogne, ali to nije išlo nikako. Kaže, brate, ja se te muzike naslušao. A mi je tako ispričao kao da ću ja to lagano da naučiš. Naučiš ove akorde. To ti ide lagano, posle pesma, to ti je, pesmu imaš dve, tri ove lakše iz dva akorda. Kao da ja sad njega, da me nauči dvokorak, ono, znači, čoveče, ja ne umijem, da sam imao nekoga baš ko je znao, pa možda nešto i naučio, ali Radonja kad je saznao da sam kupio gitaru, nije mi, znači, ništa mi nije govorio, no mjesec dana, onda ja narekao, alo, Jimi Hendrix. Ako ćeš da sviraš, da se rastajem odmah. Dotle došlo. Ima jedna dobra priča za dole budućnost. Kad sam bio, sad, treninzi su bili baš jaki. Ali smo mi bili svi ono ušpricani, niko nije bio tu nespreman i niko nije imao da nije mogao trenirati. Bio jedne godine Mišanović, ali Mišketa su malo tolerisali, razumeš, je bi ga visok, pa i Radonjić, ono, pre podne trening, ma pripreme u stvari bile u Kolašinu. I sad, kao prvi deo sa kondicionim trenerom. Sad Dragan Gačević tu nas iscepa, deo vamo, nešto piše u svesku ili izađe iz hale, nas 45 minuta ubije. Onda uđe pomoćni trener, Igor Jović, ocepanje, ono, tehnika, šut, ono, i na kraju dolazi Radonjić, zadnjih 45 minuta, kao naš igra 5-5. I ja, ono, brate, popadali. Rekao, ljudi, pričate li vi među sobom? On me gleda ovako, teo da me ubije u bazonu i ono, naš, ono, počeo se smeje. Šta kažeš? Rekao, pričate li vi među sobom? Ovaj nas odvali kondiciju, ovaj tehniku, sad ti 5-5. I tako da je to, ono, kad god se sretnemo, on me pita, pričate li vi? A ja rekao, sad, ja mu moram reći, pa nek se naljuti, nek mi nešto napuši. Ja rekao, ljudi moji, popada smo pričati, ali vi među sobom. Tako da je bila dobra. Mislim, ja sam dole, kažem ti, bio 4 godine i dobro se treniralo, ali smo svi bili naučeni da dobro trenira i niko nije se nikad ni bunio za treninge. Ponekad nešto, imalo je, kad neko izglumi neku povredu ili nešto, ali ono, svi smo bili naučeni tako, to sam onda i rekao, ne može da ga damo, ali ne može ni nama niko da ga da, tako da... Tako je bilo. Kidali smo odbranu, a u napadu...
šta se uradi. Šta se uradi, brate. Da, ali dođe utakmica, sve smo pobeđivali dole, nismo mi dole gubili. Možda izgubiš od Partizana i to isto na 62-58, no tako. Tu u zadnju sezonu gde smo išli na Final Four, to je sve bilo na 65 poena. Grčko-rimski stil. Da. Ali izađeš na teren, onaj vidiš odmah da mu se nemili da igra. I pričam ono međusobno među igračima, ono scouting, kad treba da igra proti nas, ono svi, joj, ko će igrati sa njima. A šta ćeš? Mora se. Ja da mogu da dam 7 trojki, ja bi davo svaku 7 trojki, ne bi igra odbrano. Mora niko i odbrano pa za grebe. Sad, kad kažeš dole, nije bilo lako, imamo informaciju, bar je tako i iskočilo u medije, da su ovi navijači malo jurili. Pa jesu, video sam to, to pratim ja to dole sve što ima veze sa budućnosti. A to pa, bilo u tvoje vreme, brate? Pa nije. Bilo je nekih, ono da kažeš, incidenata kad uhvate nekog igrača ovako malo, ali nije bilo ovako grupno da su svi nezadovoljni. Mi smo tad bili kao sad 10 puta manji budžet nego što sad trenutno u budućnosti ima. Nismo imali stranci, nego su igrali domaći igrači. Kad karen domaći igrači, mislim na Srbe i Crnogorce, to je meni jedno isto, razumeš? Tako da oni sad su doveli dole na papiru skupe igrače i ovaj kao imena neka, ne daju nikakav rezultat jer ne ginu za taj klub. Znalo se dole, nemamo ni jednu zvezdu u ekipi, ali znalo se da ćemo da budemo gore u visok plasman. Tako da mislim da je dosta do igrača, džaba menjaju trenere, mislim da je loša selekcija igrača jer su dovedeni stranci, plaćenici koji ne osjećaju ništa. Prema tom klubu. Ne moraš da budeš iz Podgorice da bi osjećao, ne moraš da budeš ni iz Beograda da bi osjećao Zvezdu i Partizan, kad vidiš na primjer kako igrao prošle godine onaj Lesor ili ove godine ovaj LD i kako ginu za Partizan, znači da osjećaju to nešto. Ili u Zvezdi neki košarkaš, znaš. A dole ovi crnci, Amerikanci što su došli u budućnost po meni ne osjećaju ni trunkicu, ono, mislim da jedva čekaju kad će da ono završi sezona. Kao uzmem pare i to je to. Tako mi se čini, žao mi i trenera i jednog i drugog što se kidaju, što se trude tu od kluba i pokušavaju da izvuku nešto, ali mislim da je natrpana ekipa dosta sa strelaca, igrača koji gledaju samo da daju koš. Ne zna, nema onih koji će da postave grba. Ima Jagodić Kurića koji čovjek se kida ili ovaj Popović koji osjećaju tu pa daju sve od sebe pa nekad i dodaju kad oni mogu, razumeš, sad onaj Ferel došao od ispuca svoje. Onaj, sad, ja, stvarno sad kad spominješ ta imena Ferela znamo iz prošle godine, prošle sezone. Pa dobro, bio i u Panatinaikosu. Tip je došao da isprangija. Ti šta od njega očekuješ? Pa to će kare, mislim da su loše selektirali. I te glave koje selektuju sve to. Pa to je loše odrađeno, po meni. Jer su ljudi, sigurno su htjeli iz najbolje namere, ali mislim da je loše selektirana ekipa. Tačno se vidi da nema emocije uopšte. Ona je raspravlja s trenerom što ga izveo, onaj desetka crnac, zaborav kako se zove. Šta ti objašnjaš treneru što ti izveo, čovječ? Ćutiš, znaš. I kad si u pravu, kad nisi u pravu, mora ćutiš. Eli, mislim, treba opet, funkcioniš. To je naše razmišljanje. Pa tako bi trebalo da se razmišlja. Znaš, to daje ti rezultat. Sad dovedeš nekog tamo iz nekog Novog Meksika, Teksasta. Pa ne dovedeš ga, brate. Nemoj da ga dovodiš. A vidi kad si ga već doveo, znači... Mora mu se objasniti. Zagrizo si za to, malo si pojeo govance i sad mora da istrpiš to što si uradio. Ili da ga uklopiš u taj tvoj sistem. Pa ja ti kažem Zvezda. Evo, pominjemo Zvezdu. Sad, Zvezda ne bi rezultate pravila kad su igrali domaći igrači. Sa jednim ili dvojicom stranaca. Čim su imali preko 3-4 stranca, loši su rezultati. Kad je Zvezda imala najloši rezultate? Kad su izgubili od budućnosti? Koliko su imali stranaca tada? 7 komada. Je li tako? Pa jest, sigurno. A vamo, dok su igrali Kalinić, Jović, nemam pojma, nija, Micić, Kuzmić, i one godine su išli u to posam i ono, furiozno su osvajali ABU. A svojima je bilo, sećaš se, izgubili od budućnosti titul.
7 ili 8 stranaca bilo u ekipi. A sledeće godine su... Daj ti primjer. Čekaj, sledeće godine su preduzeli mere u finalu. A dobro, to. Neću da ulazim u to. A, brate, moramo da kažemo kako je bilo, brate. To je najjača priča, ko je prvi počeo. E, to. To ti je u svakom kafiću i u raspravi. To ti je ono, da li je starije koka ili jaje, počeli, brate. Je. Da li je starije koka ili jaje? Ma... To traje poprilično, znamo sve šta se izdešavalo, kako se izdešavalo. Mislim, sramota za košarku, pa jest, sport, sramota, za ono, nisu tako nešto se desi. Bili za igru, ni tamo i nima. Ovde i u Podgorici, tako da... Valjda je to prošlost. Nadamo se, da, nadamo. Vidjet ćemo... Pa sutra Euroliga, pa eto, to ti je merilo. Ćemo, vidi, Euroliga je druga priča. A zato ti kažem. Euroliga je druga kad priča. Kad bi mogla bude kao u Euroligi, onda bilo ekstra. Kad dođe ovo lokalno takmičenje ovde, regionalno, vidjet ćemo kako će se izdešavati i šta će se izdešavati. Jasne. E, ali ovde imamo pitanje. Doček nove godine u Valjevu, kad si igrao za Metalac. Šta je to bilo, brate? Doček nove godine u Valjevu. Šta je to? A? E, možda se setiš toga, brate, ili je toliko dobro bilo da se ne sjećaš? Nije bila nova godina 100%, zato što nisam slavio, ali možda bila neka dobra žurka. Bilo je u Tešnjaru dobrih žurki. I to u organizaciji par prijatelja tamo iz Valjeva. Ovaj, sa košarkašima se družili, imali smo neki kafić, sport kafe u Valjevu i odatle nismo izlazili većina nas. Što smo igrali te sezone. Ovaj, družili smo se baš dobro, ono, dobar rezultat na kraju, 5 ili 6 smo bili, ja mislim da su izborili Evropu, ali nije imao Metalac, nismo imali ovaj, para. To je doktor Đukanović. Nije doktor mogao da obezbedi. Doktor je najjači lik bio. Ovaj, sve može, sve prati, mi igramo Metalac, ono, prati me tamo, ono, najpoznatije ličnosti iz kulture, iz sporta, znači gluma, sve glumci i glumice, znaš kakvi su dolazili naše utakmice. Stvarno, jedna sezona gde su svi očekivali da ćemo da ispadnemo. Ovaj, ja sam bio najstariji igrač i da kažeš neki jedini igrač tu koji je igrao nekad ABA ligu. Bio, posle mi došao Ljubičić, Marko i Prota. Nemanja je, da kažeš, nas trojica smo jedini neki koji su u tom trenutku bili poznati, ovaj, poznati košarkaši, ovaj, u ABA ligi, tako da je bila baš dobra sezona i dobri su momci svi, to je, imala je tu dobrih, ovaj, dobrih glavuđa, što bi rekla. Vidi, doktor je, ja njemu skidam kapu, vidimo se povremeno ovde, kako se zove gore, na Banovom brdu. Šta je on sve pokušavao da za Metalac da uradi? Koliko se trudio? Pa mi smo prvi 5 kola igrali van. I te pare, kako je on nabavljao? On meni sad kad priča, kako je nabavljao pare za to? Vidi. Znači, svako je rekao, alo bre, kaka košarka, kada, nemoj, znaš. Koga je on sve zvao za pare? Da, čušno malo ne bi li se to ovaj, održalo. I ja ga gotim baš ono... Svaka mu čast. Ovaj, jednom imam neku pred novu godinu neki koktel, jedan priča, doktor drži govor, kaže, ljudi, gdje mi je Otaš? I ja ono kao, evo me doktore, tu sam. Otaš, ti si moj omiljeni igrač. Momci, vi izvinite, nemojte šta zamerite, ja stvarno Otaša najviše volim. Otaš, ti ćeš da budeš u Metalcu dok ja ne umrem. Kad ja umrem, ti onda idi negdje. Tako da, evo, pozdravam ga ovom priliku, ako slučajno bude nekad gledao ili nekomu bude rekao, ali stvarno godinu dana u Valjevu ovaj, je bilo baš zanimljivo. Ovaj, imam jednog, ovaj, jedna anegdota isto iz Valjeva. Imao sam saigrača ovaj, Nikola Jevtović. Ovaj, igrao je on posle Jugokej, igrao sad u Rumuniji, Pitešti, u centar, ja. I voli da peca. I sad, ovaj... peca stalno, ono, na gradac ide, ovo, ono, i to. I sad ja, ono, igram kladionicu, ja mu rekao, Buki, kao, ako ja osvojim ovaj tiket, imaš od mene tipa 300 evra da kupiš novi štap. I ja pogodio tiket, dao mu 300 evra. I sad on ti naručio neki štap, ubicu neku, dodao još, ko zna koliko, i zove me jedno jutro i kaže, a on ovako priča, brale,
Kare, brale, stigo mi šta, poćemo divan probamo. Ja reko, ajde, brate, stižem, gde ćemo se nađemo, kao, ajde, idemo na gradac ovo, ono. I sad došli mi na gradac, štap, 6 metara, ono, lupiću sad naš koliki štap. Ja reko, šta je ovo, kupi, ovo, ono. I ovaj... I sad on uzao ono i ovako sve zabacu, ja tu stojim i ćutim, nema ja pojma, pecanje, upecao sam možda onu bodorku malu, neku ribu, razumiješ, jednom u životu. I on tu zabacuje, ja gledam već 15-20 minuta, on se oduševljava, ajoj, vidi kako ovo, ono. Ja rekao, brate, pa trzali šta, pa znam, znaš, kao, on se okreće ka meni kao, šta trzali, pa trzaš, a ne, ovo sam samo došao da vidim kako mi stoji u ruci. Ja došao kao sa njim, znaš, kao on kao ovaj, da proba kako mu je, da mu dobro paše za ruku. Jer rekao je, bože, kakvih budala ima. Imao sam jednog isto centra, Radulović, loži se na isto to u Valjevu, to je šou. Ovaj, loži se na one stare aute, razumeš, nabuđene, ono, Golf 3, Golf 2, Corrado. Dobro, to nije baš toliko staro. Corrado, i on nabuđen, ono, znaš, ono. I sad imao neko Golfa 3, GTI-a, jedan dan mu crkne motor. I on sav, ono, nikakav, pa za ono, razočarao se, ja, ko brate, vidim ja, čemu se rekao, brate, isto ko za Bukija, ko dođe neki tiket, ja učestvujem u kupovini novog automobila, znaš. I sad dobio ja neki isto dao njemu isto jedan dio para i ovaj, nije mi ja pojma šta je on kupio, šta je skupljio. I stiže jedan dan slika na Palićkom jezeru, oni Subotice, na Palićkom jezeru zagrli onog starog nekog kvatro Audija, ovako, znaš, on kao sede ispred jezera i slika ga neko nazad zagrio Audija, ono stari 80 neko godište i napisao mi ispod, otko tvoje su felnek. Kao, hvala ti, brate, kupio sam auto. Tvoje su felne, ja rekao, brate. Oh my God. Ma, šovu je bio isto. Znači, Valjevo sezona, niko ništa nije očekivao, a dobra ekipa, Vlada Đokić, trener. Koja to godina bude? To ti je 2014-15. Aha. Da kažeš, zadnja moja, da kažeš, profi sezona, ono, posle sam bio i u Rumuniji, ali nije to više bilo ovaj, to. Ali ovo je bila ekipa koja se držala baš dobro. Došao i Jerry Jeremić na kraju drugi deo sezone. Zamisli Karelija, Protu, Jerrya, ja, Marko Ljubičić, bio je Majstorović i ovaj iz ovaj što igrao u Partizanu, centar iz Čačka, onaj plavi što igra sad u Čačku 24. Okay, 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 okay. On, Jevtović, bio mi Kutlešić ovaj, Dušan gore sa Zlatibora, Dunđa jedno vreme, Dunđa men, Dunđerski. Ma ekipa, ono, u fazonu smo ovaj, ništa na papiru, ali na kraju smo bili peti. Pobeđivali smo sve kući ove jake. Na šaku smo pobeđivali. Tako što smo drugo poluvreme, jedan koš je bio kriv i stalno smo trpeli šut sa te jedne strane, majkim rođenim. Znači, to je neverovatno. Dobili smo tako Cibonu, dobili smo tako Budućnost, dobili smo tako Cedevitu. Znači, stalno smo puštali s te jedne strane da je viši obruč ovaj, da šutiraju. A to je bio šou. A jedino koji je došao je odmah rekao da je koš kriv je Dule Vujošević. Partizan došao večer pred utakmicu i rekao ovaj koš je kriv. A niko nije obraćao našu pažnju, malo je višlje bio. Ima jedna utakmica protiv Cibone i sad ja ne ulazim uopšte. Ovo ću da ispričam priču kako igrač treba da razmišlja. Šta trener traži od njega, da to treba da ispoštuje. Da li će ono bude zadovoljan, neće, to je... Jer dosta igrača u fazonu misli da odmah treba da igra ovaj, po 30 minuta. Sad ja igram egal utakmicu. Ja ne ulazim sekunde. 13 sekundi do kraja. Znači 13 sekundi do kraja. Niko nije napravio petu ličnu. Meni Đokić prilazi, Vlada, i kaže uđi, odbrani ovo, molim te. Mi vodimo pola koša. Ja rekao, molim. Uđi, odbrani, molim te. Uđi, odbrani ovo, molim te. A bio Ilijevski play. Vlado. Ja u sebi, brate, znači ono, 40 minuta nisi igrao, znači olađen skroz. Ovi me svi gledaju, ja ulazim. Znači on ti je mene prošao. Prošao je on mene, ja sam trčao za njim, ali on je mene prošao u fazonu, ono, u prva 3-4 koraka, ali ja sam ono, sprint za njim, malte ne ga je izgurao tamo u auto i on je dodao ovam, onom Zupčiću, ja mislim, i onaj promašio trojku, mi smo pobedili. I sad ulazim u slačionicu, Đokić na mene skače, svi me grle, kao sam ja nešto, stvari, ja nisam ništa, ali 15 ljudi me zvalo i reklo mi da ne bi ušlo nikad u igru, da su bili na mom mestu, razumeš? Jer ako što, pa kao, stati ubacuje na kraju, kad se lomi u fazonu, nisi igrao sekunde.
A taj isti Vladimir Đokić me je tri puta tu noć zvao da mi kaže da me voli i da mi se zahvali što sam ušao. Ker meni Marko Ljubić, znaš kad mu ja ušao? Nikad. Ja rekao, brate, nisam uopšte u tom trenutku ni razmišljao što ne bi ušao, razumiješ? Nego sam onako odradio ono što mi je... Ali vidi, to je stvari i ega, brate. Pa jest. Znaš, jest. Da si ti sad ja neki bio... Ja to nikad bio... nisam imao ovo što je kod sebe, to je... Desilo se 100 puta, ne ulazim do treće četine, čete, pa uđem, pa igram. Nikad nisam to gledao tako. I to bi trebali sad mladi igrači tako da gledaju. Čuj, 13 sekundi, ulazim da odbranim, sam zagrejan i šta. Ali me, posle kad sam malo razmišljao, me malo to diglo u fazone, vidiš, on mi veruje. Znaš, da, iako nisam igrao, veruje više meni nego onom što ga izveo, razumiješ? Iako je ovaj bio u full u igri, razumiješ? Tako da je... Samo je pitanje sa koje distance gledaš to? Kako gledaš na to? Pa ja. Znači neko sad gleda, vidi, izvodi me sad kad se lomi, ja. A ti gledaš kao vidi, ovaj me sad ubacuje na 13 sekundi, nisam igrao celu utakmicu. Pa ja ti kažem sada, evo ti da pitaš svojih saigrača koliko hoćeš, da li bi iko ušao tako, pa dosta njih bi reklo, oj, znaš, no. Ili neka gestikulacija bi bila u fazonu, gde ja sad ti uđem, ajde. Nek ti igra ovaj sada što ti igrao dosta, znaš. Ali pazi, ima to ih sam mnogo. U životu. Ima ih mnogo, bilo ih je i kroz reprezentaciju. Pa, nemoj da zaboraviš da je bilo i takvih koji nisu hteli da budu te... Imao sam situaciju da ne treniram 7 dana, igramo Eurocup u duelu sa Hemofarmom ja u budućnosti i ono, temperatura me tresla tipa 3 dana i ja ono, u koću da igram. I igrao sam po temperaturom isto deo na kraju utakmice ono zahvalio mi se pred svima. To ti je neki da kažeš, razumeš, postrek da radiš, znaš, da neko veruje u tebe i da na primjer zove me u noć u 2 sata da vidi kako sam, znaš, no, da li je bolja situacija, šta. Razumem ja i da ja njemu trebam, ali imaš trenera koji bi rekao može li ovaj ili ne može, razumeš, nego je rekao pali. Ali dobro. Zadovoljan sam, s kakvim ljudima sam sarađivao. Ima tu dosta trenera s kojima sam ostao u kontaktu i postao prijatelj posle karijere, tako da treba da budeš čist pred sobom, da kažeš evo uradio sam što mi je tražio, pa nekad to bude dobro, nekad loše. Vidi, bilo je trenera koji kažu igraču ti... idi napravi neko sranje, pa onaj uđe tamo i napravi. Tako je, znamo i takve. Znam i ja. Pa eto. Momci od zadatka. Pa tako je. Momci od zadatka. Pitanje, ko je taj iz Subotice koji se loži na nabuđena kola, brate? Boki Radulović. Ne, Radetić. A nije. Nije. Ovo je Boki Radulović. Radulović ili Radetić? Radulović. Brate? Ja Radetića znam i ovo je igrao posle u Olimpiji, igrao u Sloveniji, da, centar 1-2-10. Znam na koga ti misliš, on tamo i u Bosni negde bio. Tako je, brate, on se isto ložio na to. E, ovaj ti isto. Ovaj ti isto, brate. Či to je to? Ima 2-10 i u golfu trojici, ono volko od zemlje. Nema dole ovaj amortizera, nema ništa, ali ono, remus, sve živo. Matere, imamo pozdrave iz Španije, imamo pozdrave iz Sao Paola. Sao Paola. Vidi, ne znamo koliko je sati, Adriana tamo kapiramo da, je to neki 6-7 zati unazad, svaka čast, veliki pozdrav za Brazil. Materi, hvala. Brazil. A, reci, pa prava te priča. Neko gleda u Brazilu. Nisi razmišljao o tome? Nisam. Ali, pozdrav za Brazil, kad pa, dođeš u Srbiju. Sad neće najmanje njih da gleda iz Užica, neće meni da gleda, znaš. Što, ima Užičana ovde, pa, 100%. Pa dobro, ima, hvala Bogu da ima, šali ima se, ali uvek imaš sa strane ljudi više koji cene i to moram stalno da apostrofim. To je, znaš, taj mentalitet, uvek te cene, oni susedno selo više nego tvoje, mora se pomirimo s tim, šta da radimo, je vidio. Takva je tura, što bi rekao pokojni Boško Đokić. Ne možemo pobegnemo od toga. Boško Đokić. Jesi imao prilike s njim da sarađuješ? Pa nisam, ali imao sam 2-3 puta. Igrao sam 100 puta protiv njegovih ekipa i slušao sam ga 100 puta. Imao je dobrih fora. Ja, ali ona za... Kad ćeš postaneš igrač? Znaš za to? Ne znam. Kad pita neko, znaš ti, sine, kad će postaneš igrač? Kad onaj baci bombu u ligu. Kad onaj u ligu bude bacio bombu. E, to je bila njegova. I to je nama isto u Železniku više puta. A ima isto dobra fora. Kad je vodio Megu, tad Mega igrala tamo u braće Jerković.
I sad mi stojimo ispred hale, a na kraju utakmice ono gubi mega 3-4 utakmice za redom. A igraju Paunić, igraju ovaj ma brate, imalo njih 5-6 igrao Vukša Aleksić, 5-6 njih imali neke nadimke po životinjama. Imao Paunić, imao Vukša, imao, nemam pojma, jednog zvao Prase, ma imao je njih 10. Od njih 10 imao je njih 6-7 koji su bili po, ovaj, po nadimku. I ovaj, i najjače i vakar, koga bre da pobedi? Ako mi je čuti, ovako stojimo, slušaš ga ono sa strane. Ja ne vodim ekipu, ja vodim Zološki vrt. Imam Pauna, imam Zeca, imam ne znam nija, Vuka, imam Prase, imam... Ono, svi plaću od smeha, sad, mislim, sa strane stojiš tamo, slušaš. Moje baš dobre fore. Kad dobro, se popenje bi. Stolicu, kad stavi na sto dve lopte, vi, ti stavi si, ti gore. Ti se ne sjećaš toga, bilo je u Železniku. Promašio je neko za pobjedu, nešto... Zicer, ono, sam, brate, i promaši čovjek. I sljedeći trening, on dolazi, merdevine, stavlja ispod obruča i penje se gori, ovako gleda iznad. Sine, nema ništa ovdje. Znači, nema niko da ti smeta, ne? Kako je moguće da si promašio, znaš. Tako da imao je on te svoje momente. I, mogu ti reći, isto je smešno, zabavno, sve to je u rangu Karija Pešića. Dok je zajebancija, nije na tvoj račun, smešno je kad krene po tebi da puca, onda ne prija ni malovat. Pričao Mišanović za Karija. Za sklekove i jede jabuke samo i za sklekove. Mislim, lupo ja da pričam neke priče, ali bilo je dobrih fora. I magloviti grad Girona, kad nije sleteo avion u Barcelonu, nego u Gironu, nije teo da izađe iz aviona. Cijela ekipa sedi. Kakva magla, tu ima navigacija, autopilot, to sam sleće. Otkud magla u Gironi, Girona, morski grad, ovo. Tako da, čuo ste neke priče, zanimljive. Dobro, ima priča, ima anegdota. Ja ti kažem, iz ličnog iskustva, sve je dobro, dok ti ne krene da jaše po kičmi. Jasne. E, onda već prelazi ovaj... Pa, dobro. Svaki nivo... tolerancije i svega. Ovaj, podsjećaš malo, kaže, na zubu Ronalda. Ne znam da se pa šišaš, klinac, brate, ili ovaj, zbog kilaže. Ovaj, od sad, zbog kilaže, 100%. Znaš, ono, kao mašto sam da ovaj, ceo život da naličim na Ronalda, ono, i sad konačno. Sad smo i ja i on. A nije, kad sam bio klinac, 98. godine, ono bilo, znaš, tad je bio najpopularniji. Odem, ovaj, na more sa jednim prijateljem dole u Štoj, Ulcinj, Donji Štoj. I bio sam dole 22 dana, malo ono trčao po pesku da jačam zglobove, jer sam imao problema sa zglobovima, da jačam naš kroz pesak. I dole su mi oni ovaj, lokalci, svi Albanci zvali, Ronaldo, Ronaldo. Tad sam još bio mršav, cijela. I sad malo poći tako da imao. Čekaj, si ostavio onu čubicu? Nisam, to kasnije je bilo. Nisam. Nisi išao u te krajnosti. Ali ono, šta, super kad te porede sa Ronaldo. Sa pravi Ronaldo. Pravi? Pravi. Vidi. Zuba Ronaldo je pravi Ronaldo. Ovaj, okay, ovaj. Prija. Da. A sad me ovi moji ortaci zuršta, oni će reći kakav Ronaldo, on je Ailton kad je bio u Zvezdi. Jer je bio još deblji. Ailton i Zvezde. Čekaj, kad smo kod toga, imao sam negde ovde, stiglo mi je pitanje. Ovaj, pošto sam tražio vamo na Instagramu pitanja za tebe, samo da se ja prešaltam, brate, da vidim gde sam to. Bilo je nešto vezano za fudbal. Čekaj. Koliko žutih crvenih kartona si dobio u fudbalu? Nikad u životu. Ja sam bio špic, čoveče. Pa ja sam u košarci bio defanzivac, a u fudbalu sam bio najistureniji tamo, čoveče. Kaki ja, mene jure da me skrcaju, a ja faule nisam pravio. Nisam, majke. Ti si bio samo op, glavo i... Naš ono na trougao kad ti ubace na Soniju i onda istračim tamo brži od svih. Tako da nisam. Nikad ni žuti ni crveni. Nisam, majke. Nisam, to ovi moji nazad što se svađaju i sa našima i s njihovima, oni su dobili.
Ima jednog ortaka, kad spomenuo sad o FK City, Gogo, moram da ga pomenem, Gogo, ima brzu hranu, najbolju u Užicu, kod Kola. I sad on tamo, ono, štoper. Do 15. minuta ispuca jedno 9 Bekovski. I onda u 15. minuti, još to me zateže nešto. Pa kako ti neće zatezati 15 Bekovski ispucavaš? Pa to je taj period tog futbala, tog seoskog, tog... Ne mogu ja to da prepričam sve kakih je tu budalaština bilo. Kakih fora, kakih protivnika je bilo. Pa to, onaj dođe, pita naše golmana u koji ćeš uga. Onaj, kajde, šutiraj, kao ne smaraj. Ono, brate... 90. U Piroćanima ima neki bijeli šumar iz Krevana, znači s našem nekom rilu dao go sa 25 metra i slobodnjaka, još ga pitao koji će ugao. I je kao, ajde šutiraj, ne može. Znaš koji go, brate. Šutiraj, ne kuči se. Ma ja, u Piroćanima. Šok. Brate, ali znaš šta sam ja, posle ovo, stvarno ti nekako si mi otkrio taj deo Srbije, brate. Ja sam krenuo na gore, u Mokru Goru. I prolazim... Pa, prolazim kroz Kremonu, ba ja. I prolazim, jako, čekaj, brate, ovde otaš da oko... Ko daj da stanem da pitam seljaka gde je taj stadion, brate, ba, da vidim kako to izgleda. Kad skrećeš tamo, Katari, tu je. U centru. Ma, to je show. Ali baš dobar osjećaj. Ne može se porediti sa nijednim košem. Kad daš go, ako još neki bitan go, ma šta ti je. Da viš ti ko je to, ono kao zbiljnost, ono na početku utakmice, kao sudije, idemo za sudijom, pa kao pozdravljamo navijače, ono 4 navijača, ti kao pozdravljaš. Jedne, druge, znaš, kao zdravo, zdravo. Zagrevanje, pa uvek imaš nekog koji se loži tu kao da je glavni kapiten, pa kao, znaš, kao idemo istrčavanje, ovo, ono, joj, brate. Ima jedan fora, jedan ortak iz Užica, ima taj neki kafić. Unu drži, Žeka se zove. I sad on igrao, a njegov konobar, glavni konobar iz kafića, on na klupi. I sad počela utakmica i Žeku kao u trećem minutu već zaboleo mišić. Kaže tom ortaku Čimi, kao tom njegovom što radio kod njega. Kao, Čima, zagrej se, znaš kao. Ovaj veselni kod je zagreva se, Žeka izađe u 88. minuta. Ali rekom, kao i se zagreje, ne mogu, zateže. Na šovu, brate, ne možeš da veruješ. Ne mogu da se setim baš svih, ali znaš kakih fora imamo, brate. Nevjerovatno, brate. Svađa, ko će da izvodi penala. Trojica se svađa i onda ona jedan kare, slajaj se, znaš kao, daj loptu, ja ću. Pritrči, zar to nije bilo ono pravilo koje je najjače? To je, služaj, evo, isto igram u tim Vranjanima, pričao sam to kad sam dao dva gola i sad taj Žeka, penal na 5-0 za nas, znaš, i sad Teo Panjenku, ono, znaš, da bocne. I gol, ono, ostao na liniji i uklati u loptu, da. I mi kao, Žeka, šta radiš? A brate, nisam teo da ih podcenjujemo, brate. Kao namjerno sam, znaš. Ma, brate. Avo, brate. No, 3 dana bi imali da pričamo, veruj mi. Čekaj, imam ovde pitanje, stiglo najdraži go u košarci i koš u basket karijere, brate. Najdraži koš i najdraži go? Da. Najdraži go, onaj kad se teo da nabacim, pa sam... Kad ti je prešlo preko noge, to pusti to priča. Teo sam to. Ja i Savo Milošić. To je najdraži go. Zato što je, da kažeš, prvi na nekim zvaničnim utakmicama, znaš, ono... To je ono kad ti kolena pomodilo. Da, kad sam došao u budućnost. A najdraži koš mi je... Putaj protiv Partizana, ono, kad sam dao koš u zadnjoj sekundi za pobjedu. Kad je Radonja rekao da dodam ščeki da šutne trojku. A mislim, on je rekao dobro, nego meni su ukazala prilika da dam koš sad. Mnogo je moćan bio osjećaj, ali nisam teo se radujem, a teo sam da poletim koliko sam bio srećan. I sad ono svi kao, naš, bravo majstora, ja kao, nije to ništa. To. Tako to je normalno. Imao sam dole u Crnogorskoj ligi isto 2-3 puta. Jednom sam igrao protiv Ulcinja. Sad dole ne smiješ da izgubiš. I ti sad, u toj Crnogorskoj ligi ne smiješ da izgubiš. I sad,
oni su i napaljeni protiv nas i sećam se, igramo, gubimo celu utakmicu i tačno vidiš Radonja na klupi u fazonu, na šta vas čeka ako izgubite. I brate, ono, vode ovi sve vreme, oni su kako šutnu, pogađaju, neka mala sala dole u Lucinju. I ovaj, i zadnji napad, ja neki pik i na dvokorak, gubimo dva razlike i faul ističe vreme. I sad, mrtvo vreme, ja treba dam dva bacanja da bi bio produžetak. Au, brate. I ja ono, znaš, kao iskustvo, cap, prvo, ako, drugo, ako kap, kao ja. Pobedi smo mi na produžetak, ja sam pun, kada je došao u slačionicu, ovaj, kada je počeo. Još ja najviše fazonu, kao, a ja izborio produžetak. Tako da je bilo tih nekih koševa, ali taj protiv Partizana ovaj, je bio ovaj, omiljeni. Ko ne zna, ko nije pratio, ti posle toga sa Čatom nisi razgovarao? Jer... Mjesec dana. Baš mu je teško. Bilo je ono, naš, ono, kaže majici, recimo, to i to. A nije, Ćale pokojni je bio baš žešći partizanovac i njegov otac, deda moj, bili smo stalno, ono, nije, bilo je njemu milo što sam dao koš, ali ono, znaš, je baš partizanu, znaš. Što nisi zvezda? A, to je ta neka priča bila. Ovaj, najjače, oni brat na tribinama, isto, znaš, no, nije normalno da, bilo je ono u fazonu, igraj dobro, ali partizan pobedi, znaš. A ono, bilo suprotno, mi dobili. Kako se zove, imam ovdje pitanje Bioška. Da li si igrao tamo, kako je? Igrao sam, to sam pričao isto. Igrali smo na nekom malom terenu pored Đetinje. Sad sam dao dva gola, jedno penal nadamno što je bio, ima, to sam igrao sam dosta puta tamo. Najgori teren na svetu. Sav je neravan. Ne može strči normalno. A mislim, ono, seoska liga, pa... Ali igrao sam. Vruć teren. Tamo meštemo neki ovaj kapitan njihov, meštemo sve po nogama. Po nogama? A. Da sudija ne vidi. Tačno vidiš, ono, je cilja me u fazonu ljud, što je, ono, trčo, ja bio spreman kako niko. Si razmišljao, ovdje si isto nadovezao, jesi razmišljao da budeš trener u fudbalski? Ne. Ne? S futbol ne znam ništa. Ja znam da trčim i sad više ne mogu da trčim. Ali dobro. A ne, evo, igrao sam prejnjeg dan futbol sa ovim mojim što ih treniram. I sad njima je najbitnije da ono udare što jače tamo i smeju se, razumiješ? Ne zna niko, ima njih trojica koji znaju da igraju. Ja ne kažem da sam ja bolji od njih ili nešto, ali znaš, kad imaš osjećaj za mali futbol da dodaš nekom, vidiš tamo igrača, dodaš mu, pa šutneš, pa nije to ono nebu pod oblake, nego tu je negde, razumiješ? Ove nove generacije, ako ne treniraju fudbal, ne znaju ništa. Znaš, a mi kad smo bili klinci, mi treniramo košarku, a svi znamo da igramo fudbal. Znaš, jer si na fizičkom, na velikom odmoru u školi uvijek si igrao fudbal, nikad niko igrao basket. Znaš. Tako da, ono, igram fudbal s vremena vreme. Prošle godine sam igrao, imali smo termin, pa smo igrali cele godine, ono, jednom sedmično, a ove godine nisam. Ja, yeah, ček sad kad spominješ to igrače na treningu i to. Čeda Vitkovac reče da je Mali Popović bre da vas je ševo tamo pa, on čovjek igrao fudbal, on ti je pa rekao i Čedo, on je bio u reprezentaciji, on je sa ovim što igrao u Partizanu bio najbolji ortak, oni su bili najbolji tandem, kako se zove ovaj centar for što igrao posle u Rusiji, Crnogorac. Pa zaboravim kako se zove. Igra u Partizanu. Sad ću ti reći kako se zove. U Rusiji? Uh-huh. Oni su baš no, bili dobri drugovi. Tačno vidiš kad neko dođe, ono, daj loptu vamo. Šala zabava, razumiješ? Mi ono svi kao rnjamo nešto, kao pokušavaš da driblaš. Ali on je uzme lopt, proševi sve. Ali nije teo da se dokazuje nešto, znaš, svemu glupom, znaš, nego i on smeje s nama, pa kao ono, znaš. Najde napravimo zabavu. Petar se zove, ja mislim, Škuletić. Aha, Škuletić. Njih dvojica su, mislim da je on bio dobar drugar sa njim i da su igrali tim mlađim kategorijama zajedno. Tako sam nešto čuo, ovaj, mislim da je to, ali on je baš bio dobar.
ali to je najjače za njegovu košarku. Ne znam vas ikad ono, pratio kako igra i šta igra i sad bila je fora. Kad primi loptu uvek malo šeta ovako, razumiješ, u mestu. Nikad mu niko nije sudio korak. I mi ono plačem od smijeha, gledaj sad Leka kad primi loptu, on primi loptu ovako skakući, ovako radi u mestu, razumiješ. Nikad ni sudije. I onda je to izgleda neko rekao posljedno dve godine sudijama. Brat pažnju, ovaj pravi korak u mestu. I onda smo nekad isvirali. Neverovatno, dobije loptu ovako kao gleda kome će, šta će, i ono sve dole skipuje, ko fumaleri naš. Skipuje. Neverovatno. Tako da je... Dobro, dobro. Znači, ja kažem ti samo reći hvale. Nisam imao ni jednog za 4 godine nekog debila, kad moram tako se izrazim, nekog lošeg, nekog karijesa dole u Podgorici, da je bio neki loš koji je... Iako je neko malo bio, nije mogao da se izbori od ostalih, jer su ostali držali baš kao ekipa, baš dobro. E, imamo pitanje ovdje... Lotomatika, neko cijelo Užice igralo keca, a oni dobili. Ha? Nije, nego sam igrao, igrao ja u Anvilu u Poljskoj, to je bilo 2006. I sad igramo Eurocup protiv Snajdera. I sad mi odlazimo tamo sa 8 igrača. Ja i još jedan smo povređeni, ali moramo da budemo u ekipi da bi imalo 10 igrača Eurocup. I sad zovu me ljudi, pitaju šta ćemo raditi. Sad ja rekao, ne igraju dva neka fazonu nosioca igre i ovaj i plus ja i ovaj još jedan, samo se skidamo, razumiješ, ne možemo da igramo. I ovaj, realno ćemo izgubiti. Snajder od tada igrao onaj Larry O'Bannon, što igrao u Zvezdi, znaš, da, on šuter. Da, sećam se. I on igrao, ja mislim da je igrao CJ Wallace, onaj centar posle što je bio u centar, jedan što igra u Barceloni, igra u Armaniju, igra. Ja mislim da je on bio tada. Oni bolji od nas, rastopali nas tamo u Poljskoj, 20 razlike. Šta možda uradi, pjorku, čovjek, izgubno i sad. Bila je granica 14, bilo je poluvreme tipa 18 i sve se tu negde posle drugo poluvreme lomilo i na kraju se završi 14. I onda su oni popadali, sad kao ja ih prevario, rekao im. Sam rekao, kako je realno. Vidi, nema ništa gore kad te neko je kao... Šta mislite, šta ćete raditi? Šta ćemo danas kao? Prijete, ne znam ni sam. Ali to je bilo 2006. godine, znaš kaj je to bilo, brat? 6-7. Imamo ovde, ovo me zanima, brate. Tvoje iskustvo je u Belegišu, brate. Gde u? Dunava, Belegiš. B Liga, Dunav, ti si igrao za Slobodu. A, jesam. Pa igrali smo... I došao si tamo i da čujemo dalje kako je bilo. Pa ništa, bila egal. Nas 6 ili 7 smo bili cele te polusezone, pošto su otišli bili igrači, onda su mene molili ovi iz Užica da potpišem da ostanemo u Ligi, a oni su bili gore među prvima, taj Dunav. I sad igrali u onoj sali, odmah pored Dunava, neka mala salica školska, šta je ono. I egal je bio egal, nas Šeki vodio, Šekularac, mladin. I bio egal do možda 3 minuta do kraja, 2 minuta do kraja i onda par nekih odluka sudijskih, neverovatnih, protiv nas. Mi smo i vodili većim delom utakmice. I onda smo se dovolili svi da stanemo, nismo hteli da igramo za njih 2 minuta. Izgubili. Oni nas trpali, ono. Mi ne igramo, on nas trpaju, znaš. I onda, taj neka, mislim, a nije to ništa bilo protiv tih momaka iz Dunava, nego je stvarno bilo suđenje, njima ne treba ništa, a mi se borimo ovamo za opstanak, znaš. To je bilo možda 2000, možda 17. 18. Vama piše, Boga mi, bilo tamburanje 20 razlika. Na kraju 20, a mi vodili sve vreme i onda smo stali da igramo. Tako je bilo 100%. Neko bi rekao da je namešten. A nije namestan, gdje je tu da namestiš. Nisam ja dozvoljavao da se namesti nikad. E, vidi ovo sad, kad smo kod nameštanja, stiglo je pitanje tvoje mišljenje o ovim nameštanju KLS Ligi. Ovi što su momci. Pa da ti kažem, pošteno, moje mišljenje, najiskrenije moje mišljenje, treba budu svi kazni. Sad, koja će kazna tu da bude, treba bude što rigoroznija kazna. Sve razumijem da nema para u našoj ligi. I da ljudi posežu za tim, da nešto zarade, ali
nije to rješenje. Mislim da, da ruši se ugled i onda te onda kvalifikuju i ostale sve i neke koji se ovaj, koji se ne bave time, ispadneš kao dolaziš u, sad dolazi iz Srbije neko, on će reći da li ovaj namješta, razumeš? Jer tamo svi živi namješta, realno u KLS jedno vrijeme svi su namještali, tako da... A to je najjače, znaš kao, jeste namještali, to mi ne reče, vole. Daj mi da znamo, ne. Ja, na šta meni samo krivo? Okej, okay. Tu su izlistani neki igrači. Brate, nisu oni jedini koji su namještali. Pa naravno da nisu. Tu imaš od trenera, brate, imaš od, od predsjednika klubova, od menadžera, imaš i oni tamo za, za, za onim što puštaju vreme, brate. Pa da, i oni isto namještaju. Kad bi molo sankcioniše da se odmah od glave krene, a ne od ovih to je, pijuna. Tako je, ali sad, okej, okay, krenulo je tako kako, kako jeste krenulo, ali ubeđen sam... Pa dobro, ali ja nisam čuo da je sad, e, što ne napišu, je zvanično, je ovaj kažnjen. Svi se pričaju, bit će kažnjeni sad. Ali dan danas ne znamo imena koje je upitano. Jeste, baš tako. Njih ima 40, oni su procesuirani. Znaš, ono, klasika, ona crna hronika. Istraga je u toku, znaš, kao ovaj je preminuo, saznaćemo šta će se desiti posle. Pojavuk magarca. Da. Prijatelju... Ko je tačno imeno, a i, i ono kad se desi ono sranje, ja, inicijali, treba se kaže, taj, taj. Prijatelju, puno ime i prezime, reci koje je u pitanju i teraj dalje, brate. Ne, ne, mi tu sad, mi treba nagađamo kome se radi, brate. Ali ima od trenera do i onih tamo i sudija. Pa tu moraš i... da bude povezano više igrača i sve, ne može to jedan da namesti. Ili dvojica. A, nije to fudbal, pa golman. Napravi crni karton, ili pusti go, ili napravi penal. Ili... Znaš, malo je to škakljiva tema, neće niko da se bavi tim, svi ono kao, ej, da, dižemo, istraga je u toku, znaš, ona klasična priča. Da, je pravde, da budu svi kažnjeni koji treba budu kažnjeni, a ne samo pojedinci, tako da, to je neko moje mišljenje, ali protiv toga sam. Vidjet ćemo kako će to, ove, kako će to da, da, da se završi, ali da treba, ove, što ti gaš od glave, krenuti, izmarisati sve lepo po, po glavi, pa, pa neka vide kako će dalje. Komplet Lepinja, izmačem i ovdje samo da vidimo, Sulja, Suljaga ili Šuljaga. Coleta. Kod koga je bolja? Po meni bolja kod Coleta, dok je bio pokojni Cole živ, taj gazda. Aha, imao aha, jedan aha. radnik koji sad prešao u neku drugu drugu radnju, radi transfer. Da, transfer. On mi je pravio najbolje, za mene najbolje. Ja volim da bude življa, da može da se umoči lepo i to. Ali nisam, znaš, ono, Šuljaga je najveće ime što se tiče te Komplet Lepinje. Proglašeno je za najbolji doručak u 2023. godini na svetu. Opa! Nisi znao to, a? Maturi, ne bacaš mi te informacije. Pa, sad pre neki dan je to, pred kraj godine je bilo. Znači, najbolji, doručak? Najbolji doručak na svetu. Ko? Ko? Aj sad ovako, pa nisam to ja, svetu. Pa nisam to ja. Pa je bilo ti na Radio S-u proglašeno, neko je to vodio, nemam pojma nija. A znam, na Radio S-u pričaju i svašta nešto. Pa jeste, nego je bilo, je bilo i po novinama, i po ovim forumima, i po, naš, po medijima je bilo da je proglašeno. Nemo sada ukucaš, našao bi sigurno. Niko, ja nisam... Znaš, dođe, je pre neki dan, je neka devojka... 23. godina prošla, ja još nisam vidio niko... Pre neki dan na TikToku i kao neka sad hvali gore na Zlatiboru Komplet Lepinju i ona je stavio Komplet Lepinju i ona uzima viljušku i nož i seče ovako Komplet Lepinju i nabada i jede. Ne ide se to tako, majstore. To se otvorila i poklopac, pa se odlomi pače, pa umačeš, rukama se jede. Znači mora i upustiti. Mora, pa upustiti ako se jede. Sad ne možeš jesti viljuškom i nožem. To me podsjeća ovo koji Italijani kad neko iseče pastu. To hoće umru. Pa to je meni isto katastrofa. To kao da lakše ću da jedem. Ja li svaka čast, ako je to tako stvarno, ako je doručak. Jeste, majko. 23. najbolje na svijetu. Proglašen stvarno. Nisam to ja izmislio. Vidi, ja generalno ne verujem. Ovaj, to ti je pojdeš, brate, to ti pojdeš sada tipa u 5 popodne. Možda piješ šta hoćeš cijelu noć. Drži, nešto gladne ti naš. Dobra podloga. Mnogo jako. Posle grada, kada pojdeš, matrezniš se u sekundi, brate.
Znači mora jedan vikend. To je bomba. Jedan vikend da odvojim za Užice. Ali moraš dobro da znaš, no, verujem mi tamo u Urcu najbolje prave. Sad ima i na Zlatibor, ali nije to uopšte to. Pa na Zlatiboru prodaju kao komplet lepinja, dođu iz Beograda ljudi, ono, na, on im proda komplet lepinju sa pršutom. Koja je to komplet lepinja s pršutom? To ne postoji. Nego ajde daj mi pršute da im prodam sve, razumeš? Pa vidi, u Zlatibor je turizam, jebi ga pa, i onda mora se, da... Pa prava da komplet na... lepinja je nešto totalno drugo. Hrvatski sajt proglasio. A? Da li ovo sad? Kako da verujemo... Jeste, jeste. Verujem i da jeste. Hrvatski sajt proglasio da je komplet lepinja najbolji doručak na svetu. Verujem i da jeste. Mene baš zanima šta misle ovi iz Bangladeša, brate. Šta je najbolji doručak na svetu? Pošto ih ima 156 miliona u nikad manjoj državi, šta je najbolji doručak? Iz Kambodže, iz Kambodže. Kambodže. Ali dobro, ali pitanje je to, ovaj, koji su to parametrije? Pa dobro. Doručak, šta kaže ovdje? Hoće da nas teše posle derbija. Kod kola neku doručak. To vjerojatno možda ti znaš. Znači, ti, Zvezda ti... će da pobedi, a ne znam kako je kod vas. A ta dvojica braće navijaju za Zvezdu, što drže tu brzu hranu kod kola. Znaš, i onda tu dođe malo prođakan sa njima. A, zato je to tako, a? Bravo. Pa, bravo. Vidjet ćemo, probat ćemo. Pozdrav za braću Kolovce, vrate. To su veliki zvezdaši, ali ovaj, navratit ću da sumiram utisak. Ajde, probat ćemo, vidi sve. Ja isto volim da pojedem, što bi se reklo. Hvala Bogu. Može da pojede, može i da popije. Pa ćemo da vidimo, probat ćemo sve to. Imamo ovdje još jedno iz fudbala. Znaš li sastav Nigerije? Reading 11. Ti kao mag putače i kocke i svega ovog. Amokači, Ikpeba, Babangida, Babangida. Finidi George, kako zove ovaj bre, šta sam rekao, Ikpeba, Babangida, Baba Jaro, kako se zove ovaj bre, najbolji što igra u Engleskoj, u Boltonu. Okoča. Okoča. Koje nam imamo još? Sunday Oliseh. Čekaj, dosta je bio onaj Taribo Vesto, dakle? Taribo Vesto, Taribo Vesto. Njega sam zaboravio. Mladić, sa 28 godina došao u Partizan. A ima ono 45. Ovaj, kako se zove, ovaj bre, Babangida, Tijani Babangida, on je bio baš dobar. A ko je to pitao, majke? Ne znam, brate, ne mogu sad ovaj da... jesi bio kod Struje u Somboru na utakmicu? Nisam bio, sam letos ovaj, u Vršcu kad je bio grožđenbal i ovaj, tad sam trebao da se... Da, tad sam išao 3-4 dana, imam tamo rodbinu i onda sam svidio sa Strujinom čerkom, pa ovaj, pošto se družimo ovaj, i Struki nije mogao, tu je najjača priča, udarila ga neka bila, imao je na motoru, pa udarila ga neka bila... s kolima. I najjače viče mu... Što bi se rekao, gospođe? Pa jeste, nešćan slučaj i povredio se, ali dobar je sada. I najjače, kažem i Sonja, rekao, gde je Struki? Šta, gde je? Nega kuka. Evo ti, čovjek došao u Vršac, umjesto sad da sedimo gore u vikendici da popijemo nešto, ja ležim u krevetu. Tako da nisam stigao da ga vidim, teško ali... Teško mu palo. Pa jeste, dobar je Struja i njega pozdravljam ovom priliku. Moje vidim sad kad je došao gore da igraju sve bolje i bolje. Ovaj, tako da vjerujem da će biti dobri do kraja sezone baš. Dobar je trener, dobar je čovjek, malo specifičan rad sa njim, ali ko se navikne, Bože moj. Omiljeno mjesto u Podgorici? Omiljeno mjesto u Podgorici, pa ja sam živio u bloku 5, ali omiljeni kafić mi je bio... Zar imaju blokovi u Podgorici? Imaju, omiljeni... Kafić mi je bio ovaj, pored zgrade. Kas... Na Vanko Kanu. Njega sam zaboravio. Da, brat, sad nam je stiglo ovdje. Ovaj, na Vanko Kanu. Castro, ili Castro se bio, jeste. Fidel Castro, pored zgrade mi je bio taj kafić. Pozdravljam osoblje to kafić. Tu sam obožavao, idem i ovaj... I sa Gordom i sa Šehović sam dosta puta ono, išli smo, ona, ima jedan restoran ka Danilovgradu, Ognjište se zove.
Dobro, to je baš bila dobra klopa i sa Micovom sam dosta tamo puta išao. Ali taj kafić, Castro, pored ovaj kuće, to mi je bilo tipa 15 metara od zgrade i ovaj, ono radi do 12, sedi, otaš, sad ćemo da zatvorimo zaključak. Mogao sam da dopužem onda, ali niko nije znao da tu izlazim, znaš. Znali su Gorda i ovi, znaš, ali oni su više voljeli ono dole centar. A ja sam tu ovaj bleo tu sa tim konobarima, našao sam tu neke ortake tu ovaj, iz kraja. I sa njima sam sedeo i niko nije znao ovaj niko nije znao sam Dan Lamitrović ni gdje živim od uprave. Deo me 100 puta pita, gdje živiš ti? Ja rekao, u bloku 5. Zna da je u bloku 5 koja zgrada. Ja sam ti tamo malo, znaš. Tako da to mi je bio neki omiljeni ovaj lokal. Tako da veliki pozdrav. Veliki pozdrav za Castro. Castro, pa ono Fidel kao, znaš. Fidel Castro. Šta imamo ovdje? Mišljenje o rukovodstvu KK Sloboda? To malo škakljivo, pa, što bi se rekla. Mišljenje o... Ja ne znam, evo odmah da kažem. Ne, ne, ne. Ja sam znam da je Raša Radovanović tamo, ne znam ništa. Ja sam sa svima njima dobar, ali ovaj, evidentno nema mjesta za mene, tako da imam ja i dosta dobrih prijatelja i dan danas tamo u Slobodi. Sa Rašom sam sve super. Nisam se ja ni sa kim pokačio i posvađao da se ne pričamo. Jednostavno nismo našli zajednički jezik da ja budem tamo, ko što bi prirodno i trebao da budem, tako da... Sve najbolje želim Slobodi, želim da pobeđuje. Ako to misle neko drugačije, da treba da nikad u životu nisam želeo Slobodi ništa loše. Bravo. Vlada Lučić, trener Slobode? Pa Vlada Lučić je tu drugi put. Bio je, ovaj, bio je kad sam ja igrao dve sezone, jednu u B ligi gdje smo ušli u prvu ligu, KLS ligu, drugu sezonu. Kad smo igrali u KLS ligi, ovaj, sorađivali smo tu, manje sam igrao u toj drugoj sezoni jer sam im bio povređen. Tako da, ne znam šta, ne mislim ništa loše. Šta. Mislim tamo posla da mislimo nešto loše. Šta imamo ovdje zanimljivo? Imamo zanimljivo, šta ti je ostalo kao u sećanju najbolja utakmica u karijeri? Pa ne, nemam pojma nije. Mislim, bila je duga karijera, dobra, teško je izdvojiti sad nešto baš da je ono kao i... Pa sad, pa da kažeš neka, imali smo jednu utakmicu za neke kvalifikacije, ovaj, dvomeč sa Galatasarajom kad se igra u budućnosti za Eurocup. Sad Galatasaraj, Gurović, Bešok, Andrija Žižić, Dejan Milojević, Šampert, nikad jači. I mi vamo, veselnici, sa Dejom, ovaj, igramo tamo ovaj, u Istanbulu, ali smo igrali u hali Darušafake. Sad mi ono gledamo, ti prvi igraš prvi put s takvim igračima, pred takih igrača, mislim, znaš kakva je to ekipčina. I sad ono predstavljanje, ovaj... predstavljanje ekipe i sad ono Milan Gurović, oni mu tapšu ovo, ono, naš, ništa, nešto. Sve ih izređaše i nailazi Husein Bešok, naš on kapiten. I kreće. Husa, Husa Bešok, Husa. Mi se istežemo i ovako odskačemo. A Radović se iznervirao i gleda, alo bre, isteži se. I mi, brate, ono, koliko smo ono, bili pod utiskom, ono, krenu da nas gaze baš. I brate, mi se nekako vratimo i mi ti izgubimo tipa dva razlike. Mi ono srećni idemo, ovaj, glupo se radi, još izgubio si, ali 40 razlike je bilo u Podgorici za nas. 40 razlike. Znaš koje je raskantavanje. I to mi je da kažeš, no, je plasman u Eurocup, tako da je bilo baš dobro. Nisam ja nešto igrao, ne znam ti kako, ali mi je baš ostavila dobar utisak jer smo pobedili ekipu. Znaš šta je bio Milan Gurović. Pazi s tim imenima koji su nabrojili sada. Dejan Milojević, Andrija Žižić, razumeš, Husein Bešok, bilo mi crnaca još, Amerikanaca. Baš dobra ekipa i mi smo ih izbacili. Wow, svaka čast. Imamo ovdje, da li imaš ambicije da jednog dana imaš svoj klub? Pa ne. Imao sam ambicije i krenuo sam ovaj, sa nekom školom košarke, svojim klubom. Point Guard se zvao, ali je zaživeo 5 mjeseci i onda je došla korona i onda sam ovaj,
se spojio sa klubom kom sam ja ponikao, sa play-offom i sa Srejom Đurićem, vlasnikom kluba. Uh-huh. A spojio sam se najviše zato što sam naišao na prepreke i saplitanja što se tiče termina u gradu, u salama i tako, razumeš. Jedna cena je bila meni, je nekim drugim klubovima druga, tako da odustao sam. Što bi se reklo, Srbi smo kod nas. Ajde, kažem, pošto imam ambicije, budem trener, tako da ne bi mogo da se bakćem baš oko toga. To je posao veoma ozbiljan, i papirologija, i vođenje kluba, i zakazivanje utakmica. I ovako, kad si trener, dođeš na utakmicu ili na trening, tako da je to dosta bolje i lakše, po meni. Razumem te, bro. Da, nije prijatno, ali nažalost ima i tih situacija. Ma dobro, ali ko hoće time da se bavi, moraš da bude spreman uvijek. Ne, ali loše je što takve neke stvari su tako je zastupljene u ovom društvu. Tako je, verujem. Ali dobro. Moj, da ti kažem, korona mi je to malo i ubrzala i olakšala, naš, da odustanem od toga. Mislim, glupo Karina mi je pomogla, ali znaš, bio je onaj, znaš, kad se prestalo sve i onda sam morao, i poslije se nismo vraćali više, nego sam ih samo pripojio, isto treniram tu decu, znaš, samo sam ih prebacio u klub kojom sam ja ponikao i kojom sam proveo. Kapiram, da. Ja. Kapiram. E, ovdje sad stiže pitanje zašto Užice nije blizu Čačka, s obzirom kakva potencijal deca imaju i sve. Pa, problem u tome što problem je do djece što nisu baš previše ambiciozna, i problem je što ovi manji klubovi u Užicu, šta god da neko napravi ili nešto, taman malo isplivo, odmah ga uzima ili Sloboda ili neko drugi. Tako da nemaš uslove da ga zadržiš. I roditelji kad vide jedin djecu traži neki veći klub, odmah pakuj kofere, ne možeš ti djetetu reći, ne možeš da ideš. Nije to sad neki viši nivo, pa imaš da mu zabraniš, da ga nešto suspenduješ. A i mislim da nema potrebe za tim, tako da šta god da napravim, ja imam jednu ekipu juniora 2006-2007 godište koji pred 3 godine nisu znali da idu. Bukvalno smejali mi se svi kad dođem ja sa ekipom, gubim svih 40-50 razlike. Pa onda prošle godine isto gubim od Slobode, isto 40 razlike. A onda dođem ove godine i ta ista Sloboda mi traži četvoricu tih. Pa čekaj, prijatelj. Pa ja, oni što si mi se smejao prošle godine, ja napravim nešto ti, ja hoćeš da ih uzmeš, a smejao si mi se, razumijem? Tako da, znaš, ja ne mogu njih da zadržim i ne mogu da im ponudim nešto više. Ja mogu da im ponudim dobar rad, ali to decu ne radi. Oni hoće da igraju. Ja nemam mogućnost da igram protiv Partizana i Zvezde jer nemam prvi tim u višem rangu, razumeš, moraš da imaš prvu srpsku najmanje da bi mogao da igraš jedinstvenu tu super ligu, ne znam ja kako se to zove. I sad to Sloboda ima i onda Sloboda uzima od svih, što je i realno, ja sam za to da ima saradnju, ali i ta Sloboda treba bolje da radi, realno se ne radi, ne stvaraju se igrači. E, ali to mi je zanimljivo, s obzirom da je i Raša Radovanović dole i da to sad u posljednjih nekoliko godina i nešto ja se dešava. Da ovako, se... Znači, Raša kad je došao, stvarno je podignuto na mnogo viši nivo nego što je bilo. Ja sjećam sezone moje u B ligi gdje nas 6 ili 7 trenira i dođe Šeki, bio trener mladen, i čovjek se skine, on i pomoćnik, da bi radili akcije, razumiješ? Oj. I toliko smo se i žrtvovali i radili za džabe. I sad došao je Raša i podignuto je to na mnogo viši nivo i to sad izgleda kao ozbiljan klub. A ja kažem da se loše radi sa mlađim kategorijama. Kapiram, da. Razumeš? I najnormalnije da ima saradnja drugih manjih klubova i to je sasvim prirodno da ja iz Užica kao play-off dajem Slobodi. Što bi davo ja Partizanu ili Zvezdi? Nek ide u Slobodu, najnormalnije da ide tim tokom, pa i Slobode ideš dalje. Ali problem što Sloboda dođe i interesuje dva igrača, nam uzme celo godište, razumiješ? Da. I onda tamo ne iskoriste ti celo to godište i onda se pola dece te razočara i prestane da trenira. A ja vam ostak bez 15 njih, razumiješ? Da. To je po meni loše, ali ajde da kažeš, zadnjih godina su malo i smanjili to, ranije je to bilo više, uzme ti celo godište, ti ostaneš bez godišta. Jer u Slobodi se ne naplaćuju članarine, jer to je gradski klub,
A vamo u ovim privatnim klubovima mora se plaćati članarine, razumeš? I sad i onaj roditelj gleda, uf, vamo se ne plaća, ajde vamo, znaš. Ali ne plaća se uopšte u Užicu kao na tom nivou kao što se plaća u Beogradu. Ovdje ti je članarina 8.000, a tamo kod nas 2.500-3.000 dinara. Razumiješ? Ali dobro, mislim. Vidi, mnogo je tih neke stvari koje nisu... Ne, sloboda dosta je gore i super što je gore i, znaš, bolje je u odnosu na pre 6-7 godina, dosta je bolje. Ali mislim da rade dosta stvari pogrešno i mislim da treba mnogo više ljudi iz košarke da budu. Ne moram budem ja. Treba budu ljudi iz košarke tu. Ljudi koji se bavili košarkom, a ima ih Uršcu koliko hoćeš. Koji znaju košarac, koji znaju da prepoznaju nekog košarkaša koji ima potencijal. E, pa odeš gore negde, nema pojma, nije u Novu Varošu, u Prijepolje, gledaš utakmicu svoje ekipe, pa vidiš tamo nekog zanimljivog, pa kažeš, ajde da vidimo neku saradnju, da ovaj mali pređe kod nas i ima potencijal. A, mislim da ljudi iz košarke koji se nisu nikad bavili košarkom, ne mogu to da prepoznaju. Da, da. Razumem. Što ne gore, mnogo je takvih ljudi... Pa u svim klubovima. To je... Ja, nebitno koji je sport u pitanju. Jasno, znači, jasno. Mnogo je takvih likova koji su tu negde, guze se bez ikakvog povoda. Nažalost. Imamo ovde, šta smo imali nešto za Užice? To je vezano bilo za ove mlađe kategorije. E, imamo nešto pitanje za završnog turnira prošle godine protiv Vlade Panića. Pa ništa, mi smo igrali tu regionalnu ligu i plasirali se na finalni turnir i izgubili smo u finalu od studenta student iz Valjeva. Pa Vlada Panić, njega znam iz igračkih dana, on je sad tamo bio, ali nije on bio prvi trener, on još jedan su zajedno radili sad. Tad je bio, ja mislim da je on bio pomoćnik ili ne znam kako su to, ali pa bolja njegova ekipa bila, njihova ekipa i zasluženo su pobedili. Imali su neke višlje igrače dosta, ali utakmica je bila baš egal. Tu se iznervirao, kako mi je trener taj rekao. Odlično ste se borili, niko nas ovako nije naučio. Ja u sebi, nemoj da mi to. Znači, ono, ljut na moje klince. Mogli smo i da pobedimo, razumiješ? I on kao, bravo, kao, odlično ste se borili, niko nas ovako nije naučio. Ma došlo mi bilo da mu kažem, ajde. Ali dobro, mislim... Nije čovjek sigurno mislio ništa loše. Ajde. Ne zamjeram ja to, nisam, nego mi je ostalo upečatljivo jer sam bio nervozan što smo izgubili, to je bilo na kraju baš tesan rezultat. I ja mu čestam bravo i on kao svaka čast, dobro ste se borili. Niko nas ovako nije namuči. A reci, brate. Reci kako tako neka ono... glupa rečenica može da pokvari. Nisam mogao da je zaboravim, znači ostala mi u glavi, ja putujem i kad mi vidjeli šta mi reče ovaj majke, ti zovem Sreju ovog mog, šta mi reče čovjek, on mi se smije, kaže, pusti. Mislim, mogli smo da pobedimo. Ja mislim, ja sam prezadan s tim klincima, jer oni nisu znali ništa. I sad mi igramo i u međuregionalnu sad ligu i sad pobeđuješ nekad gubiš, ali došli su taj stadion da, na primjer, tražim i neke igrače, razumiješ, sloboda, interesuju, dođu, gledaju, znaš. Tako da mi je ta neka priča i sasvim normalna. Ja sam samo protiv toga da mi uzmeš sve. Nemoj mi uzmeš sve. Sljedeće godine ti treba opet, pa ja kažem ostaj mi tog i tog, pa ti ga ja sljedeće godine spremim, pa ga onda uzmeš, znaš. A ne, uzimamo đuture. Tako da... Slagaću te sad, ne znam s kim sam ovdje razgovarao, znam da je bilo, da smo imali polemiku oko toga da, što ti kažeš, iz male sredine ne treba da povučeš 5 igrača najboljih. Povuci jednog. Ja. A onda će ovi da se... Pa ja, i onda će oni da rade da bi bili spremni za sljedeće. Bolju ulogu i onda i oni sljedeće godine dođu i oni. Razumiješ? Pa to tako i jest. Problem je što to je radio FNP, ono 90-ih kupovao đuture sa svih strana. Svi su tad igrali u FNP-u. Ja sećam da sam bio u Užicu, ono, neki koji su tipa bili Kosjerić, Požega, svi koji su nešto valjali, ono, odjednom svi u FNP-u i ono, tipa budu godinu, dve i eto ti vraćaju se, razumiješ? Mislim, probiralo se tad i dobrih igrača, razumiješ, imao je neki koji su napravili karijere i ostali, ali mislim da nije to rešenje. Mnogo je zajebano, znaš i sam, brate, kad odeš negde gde je jaka konkurencija.
Pa ja, ti vamo, kao misliš, ja sam bio vamo tata. E, dođeš tamo, ono, ima još pet tata. E, ima boljih od tebe. Pa to. I ti si tu, ako se ne snađeš, ti si čao, zdravo, vraćaš se kući. I... Jeste, i onda te čekaju i kući, aha, koji ti, šta se ti vratio, ono, i onda... Tako je, i onda tvoja karijera postaje taksi priča, ja baš bio tako. Dobar, jeste. Ali sjebo me trener, jeste, noćni jeste, život, jeste, povrede jeste. I šta već. I nije imao tata da plati treneru. Tako je, tako je, ta, nije imao ko da me gura, a bio sam bolji od ovoga. Imao sam ja ta par puta ovaj, te situacije u, kad sednem u taksi. Ma, to je najjače. Ja igrao s Đorđevićem, znaš, ali je bi ja kafana, vamo, tamo, devojčice, a on trenirao i to je to. Prijatelju. Pa imaš i ono, pa znam, ono, kao, treniraš ti nešto? Pa kao trenira košarko. Moj mali trenira boks. A kak ima veze, znaš, ono, odjedno mi prije krije, ako sad će kao isto igra košarko. Ili hokej, ovo. Ovaj. Pogotovo ovdje u Beogradu, ovdje u Beogradu sa se svi sportovi igraju, razumiješ? Tako je, u tim manjim sredinama nemaš ti mnogo, znaš, izbora. Imaš ili... futbal, odbojku i ovaj košarku i eventualno rukomet. Imaš karate, 100%. Ne treba mnogo karate u našem kraju su svi na folkloru, a ti odmah ja kažem. Folklor, ja mislim da cijelo Užice folklor. Sve žive sale folklor. Pet ne. Klubova folkloru ima. Nisam vidio nešto dominirate u folkloru. Sa ti kudova ima ko koćeš. Mi ne mislim ništa loše, vrate. Ono, dečaci idu na folklor. Ajde. Dobro, devojčice su tamo. Vrate. Pa zna, mora imati muškaraca i dječaka i devojčica, brate. Znaš, on kao je treneru, neću doći večeras na trening, idem i na folklor. Dobro, šta ti kažem. Ja, znaš neko kolo da opleteš? Ne znam. Ja znam, ono, samo dva levo, dva desno. Ono, najsporije. A ne znam, Užičanku. Ono, svi kao, jel moguće, ne znaš Užičanku, ovaj... A iz Užica si, gde je majstore. Šta imamo još ovde? Ček, šta sam utio? Kako je biti košarkaš u futbolu i futbaler u košarci? Pa ti kažem, futbaleri nemaju pojma da igraju košarku. A košarkaši... Kako smo malo primali Popovića, brate? Pa imao si Popovića, imao si Mikana Grušana, ne. Pa ja, ne, košarkaši znaju da igraju futbol. Ali futbaleri ne znaju da igraju košarku. Tada mi dođeš na basket futbaler neki koji, ja ne znam ni jednog da zna da igra, ovaj, da je zna da igra basket ili nešto. To je, našo, mi napravimo ekipu u malom futbalu turnije, košarkaši, mi pravimo probleme svima tamo, razumeš? Ne osvojimo, ali ne mogu nas pobedi, znaš. No, ti da dođu oni da igraju basket, ti nas, pa to bi bilo levom rukom, mislim. Čak i Dragan Todorić ovdje kad je bio pričao je da su igrali sa futbalerima, profi iz Partizana. Znaš ko igra vrhunski futbal, isto ti košarkaš? Mire Radošević. Mire Radošević dere futbal. Znači, ono, baš dobar. Veruj mi. A bio je preozbiljan košarkaš. Da. Sad ne znam ja sad od ovih repstivaca kako da li igra iko još dobro, ali... On je bio repstivac i igra stvarno dobro futbol. Znam da je Vule Avdalović pegla mali futbol. Milutin Aleksić, Deki Miloje, to je ekipa sa Vuletom, Džile. Znam da oni imaju neke svoje termine. Da, ali ovaj ti isto fazom ko Aleksano da ševi. Da, znaš. I Jeftović, ovaj, malo pre sam pričao što peca. I on ima 2.78, a igra baš dobro futbol. Ali i on trenirao prvo. Ja sam išao na futbol, znaš, sam ti pričao to. Što gledaš ili... ili si branio? Došao tamo na dva treninga, nisu imali kopačke i tu se moja futbolska karijera završila. Već tad nije bilo brojeva. To je bio neki znak. sine, ima još sportova. To je, naš, ali to je najjače izvinište. Znaš, u školu vrate, ono pa zonu ne zna da igra, aj na go. Znaš, neki petičar i tamo, nemaj pojma, potiče kao aj na go. To je najjača izjava što sam čuo, ovaj, možda si i ti bio, ovaj, možda ti je neko pričao za to, Darko Ruso kada je došao u Vršac iz Beopetrova, on poterao neku ono, ozbiljan broj. Beobanke. Beobanke, šta god. Znam da je nešto Beo. I došao u Vršac i satekne sad ne znam koliko ljudi tamo koji utero iz Beobanke. Halo, momci. Pa ima još sportova, be. Nije košarka. Kao. Pronađite se negdje drugim. Šta je ovo? Jedne godine mi za novu godinu igrali futbal. Igrali futbal kad sam igrao u Beopetrolu. I sad treneri bili Klipa i Gliš.
I sad ono Kecman, Tabarka, pa no, bilo je dobra ekipa baš. I Klipa igrali, ono Nova godina, poslije treba ja mu letim Klipa da će start i gips. Gips. I ono prvi mahom počeo da kuka. I ono počeo smijem, Kecman pritrčao. Šta se smiješ debilo ono? I ono, nisam teo da ga povredi, ja teo fudbalski kao klizeć, gipsu, brate. Sretne me njegova žena, šta mi uradi od muža i smeje se, u gipsu bio novu godinu. Majke. Dobro si ga skliza. Ma. Skrco ga baš dobro. A puklo nešto ili... Pa ono, skrenuo mu nogu, naš, nego naš kako ti je tad bilo, on mati stavljaju ono longetu, ono gipsu, naš, da, ono otok, naš koji. Ali on počeo da se previja, ono prvi mak smešno bilo. Strašno. Znači, mogu bi ovi matori igrači. A, brate mi, koliko Otaš može da ispimpluje? Puh, mogu. Aha? Nisam nikom. Meni već na osmoj beži. No, mogu, 20-ak, sigurno. Mogu jače. Nije to baš sad nešto. Nisam baš toliko drvo da ne znam ništa. Je. E, da li ste pustili Palanku Pazar? Ček. A, da su pustili Pazar, ne bi ušao u KLS. E, jeste, to je bilo jedne godine kad smo mirali ulazak u viši rang i sad bilo je ono u fazonu, ako nas pobedi Palanka na našem terenu, ona će duđe, a neće ući Pazar. Ja nisam dao, nego smo išli da pobedimo i na kraju je ušao Pazar mjesto Palanke. Ja nisam dao. Si lupio šakom u stovu? Nisam lupio šakom u stovu, jer su naš kako ti je tad bilo, kao je nude, noko, voko, mislim, nude. To se tako pričalo. Nismo teli da dopustimo. I Pazar je tako ušao u prvu ligu. Kao drugi, a mi kao prvi. A nije bilo realno da izgubimo na svom terenu od ekipe koju smo pobedili u gostima. Na njihovom terenu. I još su tamo bili baš i nisu baš bili korektni na toj prvoj utakmici, tako da ja sam uvijek da se igra pošteno. Sve pošteno, pa da vidimo gde smo. Hvala Bogu. Pa, ovdje imamo jedno zanimljivo pitanje. Ovdje imamo preko 1000 gledalaca. Nemamo još. Imamo. Kod mene? Kod? 1000, pa ja, ovo meni kasni, brate, ovo je strašno, ja već, ovoliko smo sabotaža večeras, ovo je strašno, meni pokazuje neki, evo ga sad, brate, prebacio se na 1005. Ja, ovo, koliko 1000? 1005 meni piše. Bravo. Veliki pozdrav za svih 1000 ljudi koji su uz nas. Hvala vam od srca, dragi ljudi. Mišljenje o FIBA prozorima. Ja, mada, pazi, nešto su oni to napravili, neki deal sad, ako sam razumio, ima samo u februari, jel' tako? Pa, brate, ne znam, nisam sad ovo, ali nije mi to, ne sviđa mi se to uopšte, zato što ne mogu da igraju najbolji igrači, klubovi ne puštaju, ovi iz Uleba ne puštaju najbolji igrače. Mislim da za reprezentaciju i kvalifikacijama i na prvenstvu da igraju uvijek najbolji. Dobro je za neke slabije igrače koji su manje afirmisani što dobiju šansu u takvim situacijama. Bilo ih je kod nas dosta koji su igrali kroz te prozore, a na primjer ovako u realnim situacijama nikad u životu ne bili reprezentaciji. Tako da, možda bi bilo dobro da je to bilo u moje vreme, možda bi ja nekad uhvatio. Pa realno, ko je igrao te neke prozore, nisam ja bio daleko ništa od njih. Šalim se, nego mislim da ono treba što prije da se dogovore da se to spoje opet, da bude jedna asocijacija, da ne bude podele i da igraju uvijek najbolji igrači. I onda imaš realne rezultate. Imao si situaciju gdje ova prvak Evrope, Slovenija, i ne plasira se na sljedeće prvenstvo zato što nisu mogli da igraju igrači, tako da... A sad kad si čačno to pitanje, šta misliš da bi bilo mjesta za mene i tebe negdje? Za tebe je bilo mjesto. A, negdje da malo... Čačnemo i kažemo... Pa kako da bude za mene mjesto? Ja kad sam igrao, da kažeš najbolju košarku, fazonu na playmakeru, Rakočević i nemam pojma, nija Jarić, poslije njih odmah vamo Teodosić i... Pazi, pričamo sad, pričamo o kako se zove, Euroligi.
da je u vreme kad smo ja i ti igrali, uđi Miške slobodno sad, brate, da smo, kad smo igrali Euroligu, to jeste, kad smo mi igrali prime time, tako to, ovi što vole sada to kažu, brate. Da, da. Da su bili prozori, možda bi se ogrebali za neki nastup bi sigurno, više u reprezentaciji. Bi sigurno. Pa ja kažem sad, znaš, sad će reći, kaj legaš to mlati. Pa, imaš dosta igrača danas koji ne zaslužuju igra Euroligu, a igraju igrom slučaju Euroligu. Glupo sada imenuje, ima ih ko hoćeš. Realno, nisu taj nivo. Vidi, to je bilo u tom datom momentu, ti bolje nemaš na raspolaganju. Dođi, sine, odigraj, pomozi nam. Takva je situacija, znaš da nećeš ići ni na Evropsko, ni na Svetsko, ni na Olimpijadu, gde god. Jeste, ali trebaš... pomozi državi. Naš. Tako je to. Show. Vratit ćemo ti. A slušaj, evo kad spomenu reprezentaciju, sad možda 2011. 12. ja u Hemofarmu i počele pripreme, reprezentacija se priprema da li Evropsko, šta je bilo 2012. 12, ne znam, evropsko ili svetsko. I dolazi Hemofarm, igra utakmicu prijateljsku protiv reprezentacije. U Šumicama, zatvorenog tipa utakmica. I ono vamo šutalo, Jerry Jeremić, ja, Laki Nešović, pa, bili su tek ovo priključeni Dangubić, Mitrović, onaj mali Krstić, Panta, Mladen, brate, mi onako solidna ekipica, vamo, Teo, Savan, Krle, znaš koja ekipa, Erceg. Mi uvatili reprezentaciju, razvali smo ih, brate. Naš, ono, mi se rastrčali, oni izlaz morili se, veselnici, naš, ono, kao, ajde, više prijateljske utemice. I Lambić tamo, ja mali, ono, krade pet puta loptu tamo ovim playmakerima, u prevođenju. I sad taj maut, ono, se sve čuje. I kao, Duda... dere se tamo, i da ste normalni, šta vam rade, ovo, ono, naš, dere se, mi sve čujem. I samo Savan kaže, daj bre Dudo, koji ti je klinac, pa oni da su neki Indijanci, ti ih ne bi doveo od igra, ti naš. I tu se završio time out. Pobedla je reprezentacija posle, ali ostalo mi upančeno, naš, ono, Savan u fazonu. Mislim da je bio i kapiten tada, moguće, on ili Krla, ne znam ko je bio kapiten, ali je rekao, daj bre Dudo, pa oni da su neki Indijanci, ti ih ne bi dovoljno odigrao, ti nas, znaš. Pa znam, čovjek pravo, ali naš. Pak reprezentacija treba da samenje Hemofarije. Vidi, ali dobro. Ali desilo se, to se nama desilo 2005. Pred ono evropsko prvenstvo. Ja, ono što je pričao, Voki. E, jesu nas zvali tad kao FNP, jedina opcija, da li tad nije bilo ekipa za vama tamo, a ti znaš u Železniku, ono, brate, kreneš u junu da treniraš. To Borac i Čačak i FNP najbolja forma u septembru. U septembru najspremniji, brate. Ja. U januaru već puca sve. Ko Borac dobija Panatiniko sa peške, znaš. I mi smo bili ta ekipa koja smo otišli u Novi Sad. Poslednja njihova provera pred evropsko prvenstvo, brate. Mi vodimo. Znaš, ti ne možeš da veruješ te scene i onda je bilo posle puštaj, brate, zakopat će nas negde ovde u ravnici. To je najjače. Ali to je ono, znaš, oni su, jebi ga tad i Radman, i Bodiroga, i Tomaš, i Rebrača. Oni došli, brate, braća da se oproste u fazonu, sad ćemo se prošetamo to lagano, kući smo. Mi došli napaljeni klinci, dokazivanje, znaš, igraš protiv svojih nekih uzora, idola, šta gotovo bilo u tom momentu, na maks. A služaj, evo, igram ja sad početak priprema u budućnosti. Nas osam igrača ima i ono dolaze neki na probe, znaš, kao znaš, da vidi da ih probaju. I sad, u istom trenutku smo na Cetinju, jer nam je deo trener, ali deo je pomoć treneru reprezentaciji kod Duleta Vujoševića. I sad reprezentacija je tu i mi smo tu. Igramo prijateljsku utakmicu. Prvo sam ja došao u nekim plitkim patikama. Sad, ja kupio plitke patike da igram u njima. Znaš, neke kožne, ali... I sad ja zagrevam se i vidim, ja gledam nešto Dule Vujošević i ovako govori Radoniću nešto na meni. Ja, šta li sam sad uradio? I zove me Dejo kao, jesi ti zaboravio patike ili si došao u tim da igraš? Rekao, došao da igram, ovo je kupio danas. A, dobro, on viče Dule tu Vujošević, a Dule kao, dobro. I kreće utakmica.
Kuk, Peković, Dašić, nemam pojma, Jeretin, Bakić. Razvali smo ih nas u Smorica, brate. Ne smijemo da pobedimo, gdje da pobediš reprezentaciju, oni idu na, ne znam, evropsko prvenstvo. Drugo, mi vodimo prvo poluvreme, razvali smo ih, drugo poluvreme, ono, fazonu pušta, sklanja. Povuci ručno. Si lud. Ali isto je ta fora bila, znaš, no, moraš da izgubiš. Meni je ostaću upamćeno to da je, da je ovaj, Rebrčan je otkinuo neku sekiru, brate. Ja, ono, neka finta i dribling i krenem da ga obilazim, brate. Znači, ruke su bile modre 7 dana. Nisam dobacio do koša. Pa to ti ono, gde si pošao mali, ovo ono, ajde, oladi malo, a ti ako ne ideš maksimalno, ovaj ti vamo kaže, alo bre, znaš. To je to. Ti si tu negde između dva neka pritiska i mora da se snađeš. To je, ima jedna dobra priča, mislim, nisam ja učestvovao u njoj, ali mi je pričalo više ljudi, među ostalog pričao mi čovjek koji učestvovao u tome. Pokojni Stepi, kad je bio trener u Borcu. Sad, Jolly je imao knjigu koju zapisuje kazne. I sad, dovede mladog igrača i ako te probija uz out liniju, ovaj te kažnjava odmah, 300 maraka. Ako napraviš korake na treningu, isto 300 maraka. I sad, doveo nekog Peđu Markovića, on mlađi, samo juče probio je u amatorce uz out liniju. I sad, bio neki Pavle Gavrilović, to mi je pričao, taj Manjinčić je pričao mi taj Peđa Marković, oni bili tu sad. Koliko su oni meni rekli, tako ja sad pričam. I probija Peđa ovog, probija Peđa Pavla Gavrilovića od zavod liniju, viče Stepi, Jolly, piši 300 maraka. Ovaj piše 300 maraka. Ovaj posle 2-3 napada napravi korak. Jolly, piši Pavle 300 maraka. U šupičku, Jolly, piši još 300 maraka. Uzmi sve, Jolly, piši još 300 maraka. Ovaj nervozan, izlazi iz treninga. I kreće da izlazi iz treninga, Jolly mu kaže, šta je Pavlakice, nema na more ove godine. Za jedan trening uzo. Kaže, Dane Manjinčić, stari igrač, bio ozbiljan igrač, stari Jugoslavi. Kaže, stojim u ćošku samo, ne spušta loptu u dribling. Kaki da ne napravim korake slučajno. Stanem na out liniju, da me ne prođu za out liniju, da me ne bi kažnjavo i čutim samo. Ali kaže, Jolly, šta je Pavlakice? Nema na more ove godine. Brate, mili. Ja bi sad, kad to pričaš, to isto sam čuo, da ne bude sad, nisam učestvovao u tome. To je priča da Stepi, kad je bio trener Slagaš Tegde, i sad neki igrač, lupam, ti dolaziš i traži sad, ne znam, nije 100.000 evra u fazonu. Joj, kaže, brate, nemamo 100.000 evra, imamo 60. I ti kao stotka i ovi drži ne daj i Stepi kao, daj ti njemu 100.000, vratit ću to sve na kazne. Ja ono, vratit ću vrati, ga vrati na 15 dana. Pa dobro. Ali to je ta priča, zapisuj. Ti stari treneri, stara škola, po meni je to bilo baš top. Dosta je bolje nego što je sada. I kondicioni treneri i košarkaški treneri, mislim da je to bolje. Ta stara jugoslovenska škola je davala rezultate, mada to sad nekom izgleda kao ovako i onako. To je bila košarka i to tako radilo i pravili se rezultati vrhunski. Sad sve kao, nećemo da se zamaramo, nećemo ovo, nećemo ono. Imam zanokticu, ne treniram. Čoveče, te boli, boli, možda trpiš bol. To ti je Dejo govori. Možda ti ja trpiš bol? Mogu, pa trpi. Jel te boli? Boli. Možda trpiš bol? Mogu, trpi. Nije, nego moraš nekada podigneš granicu bola, znaš, ne možeš ti, znaš, ono, za svaku manju povredu, znaš, odmah kao u fazonu, kao ne mogu. Čaki, Čakarević, moram da ispričam, on neće se ljuti, on zna da sam ja brat za njega i on je za mene. Povreda neka, vrati mi, igramo u Rumuniji, on Jordan, fali nam, znaš kako, i sad boli ga nešto, kao ne može da igra. I sad Jerry, Komatina, ja... Aj, molim te da igraš, uopće mu otkaze svi, ako izgubimo, razumiješ, molim te da igraš. kaže on, kao, ne mogu, spreman sam da snosim sve konsekvence kluba, ali ne mogu da igram. Kako, ajde bre, čoveče, koji ti je klinac, 100 puta sam imao goru povredu od tebe, pa sam trenirao igru, otaš, jesi ti doktor? Nisam doktor, čoveče, dobit ću ja otkaz, dobit će ovaj trener, dobit ćemo svi otkaz, oteraće nas.
Kaže, ovo nije neki preterani bol, ali ne želim da mi pređe u hronu. Nije te odigra. Ali je car. Dobar je lik i posvećenje ovaj, košarci i sve i trening. Dođe sat i po pre svih. Ostane posle sat vremena. Znaš, tip top profi. Profesionalac. Zvao mene i Jerrya da dođemo da gledamo Ligu šampiona kod njega. Ja i Jerry došli, mi smo kupće čovjek neko pivo. On mi daje neki energetski onaj naš, što pije neke čajeve, ono naš, da imaš snager. Koji će mi... imaš ti pivo, Jerry me gleda ovako, da li je moguće, ne dao. Dao nam neke lekovite, naš, ono, fazon, dobijemo snagu. Šta će mi snaga noćas, majke? Show. Ali je dobar momak, dobar igrač bio i žao mi što nije napravio neku jaču karijeru. E, čekaj, moram ti ispričati, sad si me podsjetio na to, to... Ja i Savan, kad se ovaj, sednemo, pričamo o tome. Pećile. Se sećaš ti tog Italijana? Pećile, zaboravim se kako se zove čoveče. Kapiram da Savan gleda sad, ovaj, pošto mi je pustio poruku, da zna o kome. Andre Pećile, bravo. Andre Pećile. Italijan, tu... kosica, neka tračica, nešto vama tamo. I igramo mi u Sevilji. Bilo je tu nešto oko Božića njihovog vama tamo, zove on nas na večeru. I mi kao, ajde, okej, okay, večera, znaš, kao Italijan, spremit će to, drži, ne daj. Mi dolazimo tamo i uzmemo onaj šest, onaj six pack, onog piva, znaš, kao ponesemo tamo. Upali on, upali on Sony, odigramo mi, nakanta nas, vrat, ono, sa nulom, po 10-0. I kao, hajde, ispegla nas tu sve. Večera, mi sad, znaš, kao je biga, Italijan, očekujemo, znaš, tu neku pasticu, neko meso, nešto. Brat je spremio neke travke, brat. Časa, neke zelene trave, izneo to ispred nas. I mi kao, okej, okay, ajde, pojedemo to. I, znaš, kao, ajde, to možda predjelo, pa očekujemo nešto posle toga, brat. I on kao, je, kao, je li bilo okej, okay, znaš. Mi ovako gledamo, ja i sam vam, rekao, šta da kažeš, brate, bilo je okej. Okay. I lik nas pakuje smeće, brate, najjači moment, brate, da nam smeće, kao aj ponesite, brate, nazad, brate. Znaš ti, kako smo se mi smijali, brate. Znači, ono, čovjek nam upakuo smeće, ono, nagusio nas u malom futbolu. Na kanto vas po 10 komada. I dao nam da, zelene ajde. Trave, ono, na ko ovce, brate, i kao, aj, ponesti smeće da ne izlazim, brate. To ti ovaj fazon, ja i ovaj očekujem ovog pivce, imaće neko, znaš, ono, gledamo Ligu šampiona, futbol, šta možda, i on vadi neke sokove, brate, ono, džumbir neki ili nešto, ne znam nija šta nam je dao, brate. Ko ti čak i šta će s ovim majke ti. Da ne spavam cijel noć, da radim skleko. To da bude ko, kako se je, bocka, brate. Što je popio one energetske... bocka trčao od tamo, od kako se zove... Šta je radio, brate, sklekao i trčao stepenice ovaj, posle energetskog napitka. Kako vam tarišaš utakmicu protiv Morave iz... Zablaća. Šta ste to igra? Šta je u pitanju? Fudbal ili druga srpska liga? Druga srpska, basket. Košarka, da. Šta je to bilo, brate? Ma nije to, ja sam sad trener, pa igraju i moji protiv njih, sad ne znam. A, ja rekao na nešto da je... To ti je ekipa, ortaci se skupili, igraju tu drugu srpsku i svake godine uđu u viši rang i onda odustanu, naš, pa se vrate opet. Ko Čačka, jedno selo. Ma mislim, igraju Čačani sve igrači. Je, reci mi, gde ti onaj tvoj muzičar, brate, što ide na... Trubač. Tako je. Pa on u Bajnom Bašti. Cepa i dalje ide. Kažem, i kad smo sreli, vrati se, sve ti je oprošteno. Nisam više tamo. Šao mi se, dobar, ovak. Ma, brate, to je njemu osnovani posao. Sad ne mogu ja njemu zabraniti. Čovjek, naš, svira svadbe, od toga zarađuje tomu na prvo mesto. Ja kažem... ovaj, utakmica, ovo jedan, on ne stiže na zagrevanje i kaže, u svatovima sam. Majko, mila, ja ovako gledam, on kaže, je, znaš, kao, moram, šta će? Šta će, tamo će zakite, braće. To je dobro bilo, meni bar došao na utakmicu, a prethodne sezone nije došao na drugo polovremenje, otišao s drugog polovremenja jer svirao tortu, ono, uveče torta, pa kao da stigne da svira tortu.
Majke, nije ovo izmišljanje. Prate, moraš da imaš razumevanja za takve stvari. Kako ne? Tamo neko iz Akiti, kod tebe, Burazero, nema jas, kićenja, nema ništa, nema. Samo nervoza, tenzija. Još ako ih poteraš da mlate. Baš tako. I ovo mi sad pade na pamet. Johnny Jokić, prošla godina. O. Nismo majster. Stigli do ovaj da iz... Ja pa do sad nema šta ja da pričam. On je stvarno najviši nivo. Svi očekuju, ne može, on svaki god ne može. Tako da je to ono škola košarke. Kao prošle godine izdominirao, sad će da podbaci. Da, a ono ne, može, dalje... ne može izdržati. On, ja slušam tamo komentare onih košarkaša, naš, oni kažu svi kao Mek je nešto naš savio, a oni svi kažu nikad jačeg protivnika, nisam imao fizičke, mnogo jak, znaš. Tako da mislim da nije se odavno pojavio tako superioran košarkaš da ne radi na snagu, nego da radi na glavu sve i svaku ono, triple-double. Najjači onaj, koji je ono rekao, što igra u Bostonu, kao juri statistiku. Majster, onda juri statistiku dao po 60 poena svaku, pa je li tako? Hoćeš ja trojku, mislim da hoćeš... to malo posle te izjave njegove, da tu ima malo više i ove rasne osnove. A? Pa moguće, ona je poznat po tome. Tako je, pričamo o Perkinsu. Perkinsu, jeste. Da. Mislim, ko se seća, pamtimo čovjeka koji... A, jasno. Prosečna jedna onako... Ja za Boston, pa sada čeko dode iz Bostona. Subtilni. Je krmača ona prava. Da budemo subtilni, da ga ne uvredimo. Ma nemo šta za njega, za Jokića, stvarno svaka čast. Najjači smo, mi smo Srbi, najjači, naš, gledali smo ga, osvojio pehar, najbolji si, brate, Bog na nebu, slike svi izbacuju, prekustra objavlja negdje za reprezentaciju, kakva stoka, neće ti igrati, kao, kide nek jaše konje, taki smo ti mi, tako ti Teja Veselog, on Jordan, jedno ne igraš dobro, brzo sve zaboravljamo, sve se zaboravlja. Sećaš se Panter ove sezone na početku kad nije mogao dati trojku, no svaki dan pišu, nije dao još nijednu trojku, ne može ništa. Dođe Panter, odigra prve dvije utakmice, razvali, koliko nam je falio Panter. Znaš, sve se brzo zaboravlja, samo gledaju koliko vredi, kao vrediš koliko tvoja posljednja utakmica. Čekaj, brate, ne treba živiš od stare slave, ali ne možeš ti zaboraviš odjednom. Ima svako pravo i na loš dan, pogotovo u košarci gdje je duga sezona. Ne može ići stalno gore, imaš svaka ekipa, svaki igrač ima padove. Sad je stvar u tome da ti padovi ne dođu tamo na kraju kad se lomi. Razumeš? A ljudi ne shvataju da sve ekipe u jednom periodu sezone igraju loše ili svesno trener pojača trening i ovo i ono, znaš, da bi tempirali da bude to kad bude najpotrebnije. A i dosta povreda igrača. Mi ne vidimo da je onaj povređen kao izašao je na teren, šta mu radim ja. A onaj Veselnik stego zube, igra s jednom nogom, bandažiran ovako, onako, da bi pomogao, a onda taj navijač tamo ne zna da ceni. Tako da, ima sve. Vidim, mi smo tu, što ješ, tu smo prvaci slavog... sveta. Tu smo prvaci sveta. Da zaboravljamo brzo na sve što je dao neko, tu najbrže zaboravljamo. Niko brže ne zaboravlja. Nebeski narod. Zato... Ali niko brže ne zaboravlja. Ovaj danas najbolji, svi izbacujemo njegovu sliku na Instagramu, na Fejsu, Bog, Srbi, najveći, ovo. On sutran kaže da će da odmori, da neće razumjeti. Stoka, kaka, stoka, koji si ti Srbin, daš. Voli konje, ne voli jeste, Srbiju. Jeste, ide jaš i konje. Vamo, e, to ti je to. Ali dobro. Ali dobro, proći će. Evo, sad će zato sledeći. Smo nebeski. Stiže ovaj leto, sad će novi ciklus. O šta da... Sad ove godine kad bude igrao, reći, o, Bog. Brat, najbolji na svetu, nema boljeg. Pa to. Nema boljeg. Tako ti Đorđevića isto i Danilovića isto. Ono Danilović jedne godine isto, kad je odmarao zbog pove, 97. ja mislim, isto ga napljivo, ali najstrašnije. Divac isto kao odmorio. Isto ga pljuvali, pa se posle vrati Indianapolis, Divac majst. Čekaj čovječe, to su ljudi od krvi i mesa. Razumeš, nije to robot, pa samo ga naviješ i on cepa. Lakše ovako, ako možeš da ispljuješ nekog, izvređaš. Tu smo glavni. Mislim,
prosto sve je lepo, onako i zna duše, što bi se reklo. Udri. Ospi po njemu. Iako ti nemaš pojma ni kakve probleme bilo, ima, ja. Ni stvarno koliko je umoran, koliko mu šta nedostaje, drži na... Nije igra za sve. Daj, čaj, ono, daj ide bre, ko umoran, plaćeni su toliko i toliko. Da. Možda treba da nas bičuje, brate. Evo vidiš ovdje sad. Divac majstor, viš koliko ovdje kasni. Ali, kažete, mi smo magovi za te stvari i šampioni smo u tome, tako da je to sve, treba imati razumevanja za to. Ali dobro, ovo se hoću da te pitam. Vasin potez za NBA, kako gledaš na to? Pa ja to je opet onakle tvoja pozicija, ne, jebina. Vas je stvarno zadnje 4 godine na najvišem nivou i najstandardniji igrač u Euroligi od svih igrača. Znači, ne naših, nego od svih. Da kažeš da je vezao 3 sezone, da je bio je standardniji od Larkina i od Jamesa i od svih i donovi 2 titule. I mislim da je ovo bila nagrada samo da ode, ali na primjer, ja bi pre uradio kao što je uradio ovaj Bodiroga. Nikad ne bi otišao da sam na njegovom mjestu, jer mislim da je on svestan da ne može tamo da dođe do izražaja njegov način igre. Ne zato što on nije dobar igrač, to nego je totalno drugačiji igrač od onoga što tamo se traži, mislim, po meni. I mislim da je tu njegova greška da, hajde, ja da sam na njegovom mjestu, vratio bi se što pre, sad ako se vrati, moće da bira gde će da igra. Evo ću tu i tu. A sad ovako, to je tvoje mišljenje, moje... Da li ti misliš stvarno čovjek koji je koliko, dve godine za redom bio MVP Eurolige, da stvarno ima potrebu da se vrati i da ima potrebu za nekim novim dokazivanjem u Evropi? Pa dobro, ali on nema on 35 godina, nego on ima, on je 95 ili 6, koje je on godište? Nema pojma, Vlado, možda baciš 95 ili 6, znači još je duga karijera pred njim. Nije on na zalasku, pa je otišao sam da probam i sad ću idem u penziju. Ja mislim da on može dosta još da pokaže i da osvoji. Ja bi sad našao tu u sebi neki inat, to je, idem sad u neku drugu ekipu da pokaže da mogu i s drugom ekipom da osvojim Euroligu. Razumiješ? Da ne bude vamo sam imao jake saigrače. 29 godina. Znači, sad, mislim, 29 sad ili ušao 30. Nebitno, ok, 30. Pa to ti kažem, 94. godište, 94. da. Pa eto, ja bi našao neki postrek i neku želju da još s nekim da probam da osnovim sa još jednom ekipom, znaš. Valjda je veća stvar da sa više različitih ekipa osvojiš. Imaš dosta dobrih košarkaša koji su osvojili sve i svašta u Euroligi, a nisu nikako snašli u NBA ligi. Prvi Jaskivičius, šta ti Jaskivičius nije mogao, što bi rekli, meda tamo, razumiješ? A vamo je najveći mozak, da kažeš na toj doktor, poziciji, da. Doktor košarki. Pa sad kad pričaš o tome, čovjek se nije snašao kao trener, brate. Pa dobro, nije baš da se nije snašao. Ajde, budi realan. Prijatelj. Pa dobro, nije, nego mi odmah očekujemo da osvoje odmah sve. Po meni je on dobar trener, sad nije još najviši nivo. Nemoj me zajebavati, brate, napriš onako ekipu sa Barsom. Mislim da je malo više sujetan, ne da nijednom igraču da se istakne. Ja mislim da je prošle godine u Barsi pustio Mirotića malo slobodnije da igra, da bi imao bolje rezultate. Nego je on u fazonu, neće se niko izdvajati ni po broju poena, ni po broju, znači, nego svi treba budemo kao kolektiv. Majstor, ne možeš ti igrača koji daje 30 poena da ga vratiš na 15 i kao dobar si, šta si dobar. Pusti ga da igra. A to je Atama, na primjer, pustio i Larkina i Vasu. Sad, okej, pričamo sad o čoveku koji je bio vrhunski playmaker, držao se u malom prstu i sad ulaziš u cipele, što bi rekao, da budeš trener i onda radiš već kontra neke stvari. Ne, ja nisam očekivao da će da osvaja svaki, ali očekivao sam... On je bio dva puta je bio na Final Fouru. I sa Žalgirisom je bio na Final Fouru. U Beogradu. Ja mislim da je bio... Gde je bio sa Žalgirisom? Prvu sezonu je odšao na Final Fouru. Ja mislim. S Barsom je bio na Final Fouru, ali ništa nije uradio, ali... Vidi ti, očekuješ sad, gledajući ekipu i budžet i sve, da... Slažem se. Ali bučno je. Pa... vidi ovde, imamo... Milan Pavlović imamo...
donacija od Milana Pavlovića. Hvala Milane. I ovde pitanje, da li istina da Čedo Vitkovca nisi mogao da pobedeš u PES-u? Je li igrao najrealniji futbol? Ja igram najrealniji futbol. A, ti igraš najrealniji futbol? Ja igram realan futbol, on igra šablonski futbol. On dribla tamo do korner linije, ide i onda ide gore ka golu. Moj golman mahinalno po igrici ide dole napred, on doda na penali gol. Kod Otaša to nema. Kod Otaš igra realan futbol, ideš na korner liniju, nabaciš na glavu. Pa šut sa 25 metara, najnormalnije da šutne, on igra i ono naš na zicer. I onda uzme neku dobru ekipu, koja prolazi kroz igrače, onda ne mogu. I onda stvarno sam se nervirao, ali ne zato što su oni nešto bolji nego šablonci sve, klasični. Klasični šablonci. Matori, oni su pronašli šablon koji pobeđuje, brate. Ti, pa znaš kako igram ja... Ja ne razumijem, ti sad isto kažeš nadriblaš na korner. On je to isto radio, brate, ali je davo golove. Ne, nego po igrici, on kad krene ka golu, golman mahinalno ide sam. Ne možeš da ga umiriš ti gore da stoji. Kako ne može, imao si gore na L1. Sam ja tu doktorirao čovječa. Sam ide napred, na prvu stativu. Pa ja kad igram fantasy, znaš kako ti ja igram fantasy? Kako? Pa ne može meni na fantaziji u futbalu da bude Suarez kapiten. Taj ne može da bude u svojom dvorištu kapiten. A ono naš daje najviše golova, staviš ga za kapitena, ono samo duplira, razumiješ? Ja stavljam igrače koje volim, razumiješ? Meni Šola me ovi bio kapiten, igra zadnjih 15 minuta utakmice. Svaki koji me pita, jesi ti ludo, što ćeš volim? On ulazi u Newcastle zadnjih 15 minuta svaku utakmicu. Go, da, svaku 10 utakmicu. Ali kapiten, njega volim. A dođe mi onaj ortak, kao, e, brate, Suarez mi dono 30 bodova, dao 3 gola, ne znam ja. Kapiten mi. Pa kako može Suarez da bude nekom kapiten? Pa ne može da bude kapiten u svojoj ulici, znači. Tako da ja to malo drugačije gledam. Tako i na futbolu. Čekaj, jel ga dočekao predsednik posle onog svetskog prvenstva? Na aerodromu kad je ugrizo za rame koga je bilo. Ma brate. Ponos nacije. On ponos, super. Puta madre i sve ostalo šta je bilo. Ne znam, ja to malo drugačije gledam, zato i kada sam lud po tom pitanju. Vidi, bitno je da si ti igrao najrealniji futbol, a to što realno nisi pobeđivo, jebi ga, brate. Nekad osvajam, nekad ne osvajam. Čeda, nadribla, ako sam ga razumeo, na šta je Čeda radio? Rekobare, centrira Adriano glavom. Nije, na šta ti je Čeda radio? Pređe pola terena i pricne ono na krug i ono leti ukoso s pola terena i ono je tamo kao Nisterloj, sećam se dobro, ono Manchesteru. Kao daj go, ja gledam koji bre ovo ne može da prođe u normalnom fudbalu nikad, razumeš? Šta je bilo? Taj, znaš, kao mi objašnjavao. A vade igrica. A ne ide dole na korne, nego s pola terena nabaci, ono u kosu lupi. Šta ovaj vežba, ono je samo kresa vamo go. A čekaj, trougao neko nešto Aguer, najbolji šablon ikada. Ma ne znam, Gorda je uvijek igrao sa Interom, kao on interista. Ti ga pitaš šta za koga navija, on navija za Inter, navija ni za Zvezdu, ni za Partizan, nego je navija za Inter. I onda dođe ono, te sezone Inter, Suazo, tamo 15 igrača, on ga stavlja, ima najbolje ocene, razumiješ, ono, najbrži na svetu. Ne igra Milito koji je u tom trenutku prvi centar for, nego stavlja Suaza i stavlja tamo neke crnce. I oni samo pretrčavaju. A ja sam igrao sa Romom. I Roma, bilo je ovde pitanje, to sam preskočio. Roma mi je omiljeni klub. Toti, jel Toti i dalje ikona, a? Ma sliku, naš koliku, uramljenu u kući, Toti. E, to je isto bilo pitanje. Od koga si dobio tu? Dobio od dole u Leskovcu, kad sam igrao, dobio od drugara. I dan ekipe. Danas čuvaš, Šone, a? Šone Marković, Uroš Veličković, Đera. Imali dole i kupili mi sliku Totijevu. I sa posvetom sve uramljena. Kući stoji. Koliko ima godina tome? Pa 2004. možda, treća, četvrta. 20 godina, brate. To je bio Toti Bog. Imam Romine dresove, dosta dresova, Rominih, Totija, šalove i tako. Volim Romu. Princ Rima. Plakao sam kad je ona oproštajna utakmica bila. To je najjače, Jurin kartu i Gorda kao, e, sad ja zovem, imam čoveka, ko, Poceko, zove Poceka. Poceko ne može da nađe, je kada Gorda nađe, pa kao nešto nije mogo, i kao, ali imam drugu opciju, ko zove, Gigi da tome, kao, a on je odatle, brate, on će naći, i on našao, ali naš, nije našao ono, neku normalnu, ono, tipa neka cena bila za tu utakmicu zadnju, i meni se poklopi nešto, poklopi da sam imao neku obavezu dan ranije, znaš, nisam mogao da
prebati ceo vikend odeš. Ali zamisli, nalazim po ceko i Điđi da to me otašu, nalaze karte. Erko Gorda, pa nek nije našao, hvala ti, brate. Pričam svima, puč, traži nam, ono, ortacima, neka idemo, brate, gledamo, po ceko nam traži, ono, sti lud. Show, brate. Bar imaš šta da prepričavaš, brate. To je kako dobro. Ne? Điđi da to me Điđi, po ceko. Điđi, ba, Gorda se družio sa njim kad je igrao u Lotomatici. Vidio sam Điđi da to me dolazi u Beograd dosta često. Ne na utakmicu, sad, jedno vreme i na treninge kod ovoga, kako se zove, iz Partizana. Ace Matović. Jeste, kod njega one individualne treninge, to sam, negde bi sam viđao to. Kaže mi Gorda da je to van serijski lik. A i košarkaš je realno dobar bio. Pa. Zamisli, traži Điđi da tome traži karte otku. Otku paklu. Dobra priča. A da si otišao, bilo bi još jače. Pa kako ne. A ima dobra fora, kad je Micov igrao u Milanu, i sad ja i ovaj jedan drugar odšli da gledamo finalnu seriju, igra proti Trenta, ja mislim. I sad gledamo utakmicu, ono, došla Micova žena tu sa nama i tu neki prijatelji iz Srbije. I sad ono, na poluvremenu imaš dole da piješ pivo, razumeš, uneš sok, pivo dok je poluvreme. I sad ja volim pivo da pijem. Sad ja u tom trenutku mi si išli dole. Ajde to ime, nek si mi živi, zdravo. Da nazrijem. I služaj ovo. A ovaj moj ortak ne pije pivo nikad. Ono, retko kad. Opa. I si išli mi dole i ono kao minja meni, Micova, kao šta piješ? Otaš, kao ja ću kova kolu. Ti kao mog druga Žilu, Ac, kao ti ja ću pivo, taj prijat pivo. Kaže taj matori, jeli bre. Gde nađe ovoga što ne pije pivo? Ko je on Srbije? Ja prvi put život naručio ono da nije pivo. Kao, gde bre nađe ovog da nas ramoti ovde, da uzima Coca-Cola? Ja u sebi, jebote, da li je moguće da sam naručio Coca-Cola? A ovi svi oko mene je pivo, jebote. Ti da budeš fin, brate. A ja ono da budem fin, kao je okej. A ne ide, brate, ne može. Ne kao, može, gde nađe ovog? Ja u sebi, jevim ti život, šta gdje nađe ovog, ne okuša pivo i on uzao sad pivo, a ja Coca-Cola, ono, naš, volim, ali naš, volim da popijem pivo. Spektakl. Spektakl. Imali smo pitanje ovde, šta mislimo o nedolasku Mirote u KK Partizan? Pa, šta mislim, odnosno dođe, ali vidiš da je tu imao nekih stvari, sad šta je tu od toga istina. Nemoguće da svi pričaju, svi objavljuju da je sutra potpis ugovora i da sutra da ne dođe. Znači da je neko uticao na tebe sad. Šta je bilo i kako je bilo? Vidi, nećemo... Pa njegova stvar, mislim... Nećemo nikad saznati. Cenim ga i dalje kao košarkaša vrhunskog i dobrog čovjeka, sigurno. Apsolutno, da. Voleo sam da dođe u Partizan, zato što ga volim i poštujem, a staću. Tu je Brko ostao, nema veze. Ko je ostao? Pa Brko Ledej. Brko, vrate, pobij naše i njihove. Nikoga ne voli, ali ja ga obožavam, vrate. Mislim, nekoga ne voli, ako ne navija za Partizan. Brate, ja stvarno vidio... Flopira dobro. Samo se bacaka nešto. Ja ne mogu da verujem. Šta s dečkom nije u redu, vrate? Jebiga. Si još tako kare Željko da je van serijski lik, ovako van terena. Prijatelju, nije sporno ništa, bre, budi vrho najbolji na svetu. No, sve. Ali neke poteze koje ti napraviš... Znaš, ja ono, kad vidim to, okrenem glavu, šta se udesilo? Vidjet ćemo sutra kako... Sutra vidi. Brko, kad namesti. A, misliš da će... Neće promašiti ne, kao proti... Ne, on ne namješta tako, no... A ne, on u vaterpolo, to da, to je prvak sveta u tome, ali ima i ono iz mesta, trojku. Sad je promašio dve, ali... Dve kad se lomilo, ja, sad će kažem dati. Ti, stvarno mi, dečko, nije jasan poteze koje pravi, faulove koje pravi... Znaš, ja ono... Grub je. A to ti ono što kažu, kao dobar je za ekipu. Prijatelju, dobar si ti za ekipu. Da li si ti svestan šta radiš u tom momentu? Imaš i u dugom taboru tamo isto, što biju Honiko i... Koji? Ajde, navedi mi. Neću da navodim ništa. Ajde, navedi, evo sad. Neću. Imaš svi i onda svi kažu, to je timski igra, tako voli svaki trener. Pa i ovog voli svaki trener. A što to pričaš, a misliš na Lazića, brate? Ne mislim. A nije, brate. Realno, Laza pobi naše njihove. To je dobro za Zvezdu.
Ne, ne kažem da... A si vidio sad kako je meto ga iz ćoška dva puta? Svaka čast. A? Svaka čast. Ja sam uvijek za to kad si sam priti, treba pogodiš me to. Pa jest. Pa jest, pogotovo kad ga pustite, onako... A znaš, ne očekuje niko, dao je baš presudne dve trojke i prodor onaj kad se lomio. Realno. Hrabro je krenuo u neobranu i postigo je. Jasno, jasno. Ma ta takav igrač je potreban svakoj ekipi. Taj se žrtvuje, radi prljave stvari, radi stvari koje za nekog još saigrača radi. Znači on igra za dvojicu, za trojicu odbranu, razumeš? Samo što ne ceni to pravi navijači cene ko se razume u košarku. Oni neki kao, e, ne možda koš, e, koji je on? I kog zao koševa? Ja pokojni Ćale dođem s utakmica i pita kog zao koševa. E, ne možda mu objasniš 20 godina da moj posao nije dan 20 koševa, nego da asistiram, igram odbranu i to. Ali to ti ono, kog zao koševa? Ti kažeš, 8, samo. E, to ti je to. Ili ono kao u žurnalu, sad niko ne kupuje žurnal, ali tad se kupuje žurnal. Kako znao koše, ono vidi tamo 8, 10. Reci kakav je žurnal bio časopis, brate. Pa i sport i žurnal. Od sporta nema već 20 godina. Pa nema, nije. Otkako je kupio ovaj iz Renjanina, brate, da. Nema ga nigde. Ne, iz Renjanina, iz Zajčara, kako zove? Ne znam. I Zajčar, onaj gospodin, brate, estradni umetnik, brate. A zna, onaj menadžer kao. Tako je, on ga je kupio i ugasio ga. Ali to su... Znaš šta se nisam odao? Nema ništa bolje sport, kad uzmeš brate, i vidiš tamo piši, još ako te u naslovu stavi. Od sporta ti, bre, ostanu ruke crne, bre, od onog... Pa jest, ali to je bila draž. Ali Žuks je bio Žuks, mada i Žuks je... Nije to više to, brate. Sad na onaj klik može... Nekad sečeš iz novina, naš, postavljaš. Ovi to danas ne znaju šta znači. Koliko si ima postera u sobi? Cela soba izlepljena. I plafon. I plafon, bukvalno. Znači sve. Kako na plafone, majko? Sve sam lepio. Magic Johnson, to mi je bio bog. Ma sve. Sve je... Si imao kukoča u prirodnoj visini? Imao sam, ali ja nisam ga lepio, zato što sam tada našao jugoplastika, ovamo Partizan i onda nisam, nije imalo mjesta za zvezdine i za tako jugoplastikine i cibonine. Pa realno, ali sam imao sve ostalo. Ti si od mali nogu to razvrstavao? Pa jesmo. Kod nas u kući svi su partizanovci, razvrstavalo se dobro, baš. Verujem, nema šta da krijem. Ali ja volim što je to tako. Kad mi kaže, protiv stranih navijam za Partizan, a kad daj, ajde, majstore, to ne postoji. Kod pravog navijača to ne postoji. Pa ja igra Zvezda kolo-kolo, ja napravio zastavu kolo-kolo. Čalis probudi u noć, gledam, jel sam normalno. Pa igra Zvezda Keln, ono, 90. godine, daje Keln go, tu mi bio pokojeni stric, navija za Zvezdu, puna kuće, ja skočio, Čali mi udari šamar. Ali mi Čali udario šamar, ne zato što mu nije milo, što je primila Zvezda go, nego naš, kao, tu je navijač pred stričima, ovdje, naš, kao, proti Zvezde, oni svi došli navija za Zvezdu. To je bilo više vaspitno popravno. Ajke mi rođene, popio sam šamar, pap. Ali ne žali. Navio sam uvijek proti Zvezde, uvijek. Brate, sad bih volio još više da pobedimo sutra i da to dobro, brate, nije sutra odlučujuća utakmica, šta je ako pobedite, ali nećete pobediti. Vidi, bitno je da moje mišljenje nek pobedi bolje, da bude sve kako treba. Samo da ne bude incidenata, zadnje dvije godine, ono, utakmica traje 4,5 sata, to mi je katastrofa. Te prazni ove tribine, te prazni one, pusti da igraju. Mi volimo, znaš i samo, volimo da se prdamo i treba ovako da se peckamo i sve to dobro, ali ako može da prođe bez ikakvih sranja, bilo bi poželjno. Pošto je Euroliga u pitanju, znam da pretpostavljam da neće biti ništa. Realno bi trebalo da bude sve okej. Što ne mogu da kažem da je za ABA ligu kad bude došla da čisto da bude, tako da... Ali vidjet ću, nek pobedi bolji. Ne znam zašto nas zezaju da smo se ucirkali, to je sa mene, za tebe, nemam pojma. Ljudi, crko nam je maršal, loše je osvetljenje, tako da malo sam poprimio neku crvenu boju, nemojte da zamerite. Ali... imamo ovdje, šta imamo zanimljivo još, imate neka pitanja,
Idemo još jednom da vam ponovimo. Lopta je na aukciji. Ako se ne varam, neko je licitirao u komentarima 20.000 za loptu. Tako da, mislim da je neki Aleksandar bio u pitanju. Imamo ovde dres Nikole Jokića sa potpisom. Sve ide u humanitarne svrhe. Molim vas, budite odgovorni što se toga tiče. Ako već licitirate, licitirajte razumno. Humanitarna akcija u pitanju, skupljamo novac za malog Vasilija Teseća. Licitacija će biti zatvorena u nedelju veče. Znači imate prilike od danas do ponedeljka, do nedelje veče u ponoć. Ko bude hteo, može u komentarima da ostavi koliko novca želi za loptu ili za dres. Tako da u pitanju je humanitarna akcija, još jednom ponavljam, budite odgovorni što se toga tiče da skupimo neki novac. Šta imamo još zanimljivo, prošla je ponoć. Boga mi, zagazili smo debelo vamo iza. Priči nikad kraja. Tako je, da. Imamo mi svašta tu nešto pametno da ispričamo. Nešto da bi ti dodao da nismo prošli kroz to. Pa ne, dosta imamo nešto za treći put. Za treći, vidi, slažem se. Ovako, imamo, šta imamo još? Imamo, znači sezona se otvara 1. juna. 1. juna na jezeru Perućac, Vagabundo spreman. Biće i novi motor. Jesi kupio neki tih? Pa, bit će tih. Tih. Nisam još kupio, ali spreman se. Ja sam bio kod Prleta. Prle onako baš bio je bučan. Jeste. Ali rukom ostati, ništa mi nije smetalo. Bilo je izuzetno. Tih. Mora tih. A to znači da moraš opet doći. Pozivam sve da se čekiraju što ranije. Tako je, što ranije. Dobar provod, stvarno, nije što je to moje i što ja gore volim da budem, ali kogod je bio ikad, kogod je gledao slike i snimke, kaže da je to ekstra, tako da pozvani su svi da dođu. Može da se peca, može da se kulira u mestu, može se vozi kanjonom, može po jezeru, tako da za svakog ima po nešto. Priroda je... Imao sam poznatih, stvarno ove godine bili su i vaterpolisti Živko Gocić i Soro. Tako da, to smo imali, da, imao sam prilike da vidim to na tako ovom da, tvom bio mi je Mile Ilić. Tako je. Ne, stvarno je bilo dobro leto bilo i molim te, izvini, moramo što te izreklamirati. Tako je, sad smo u tome, reci da su braće došla, dakle beše iz Makedonije, samo da bi... Bilo je iz Slovenije i bili su iz Lebana jedna ekipa koju ovom isto prilikom pozdravim, baš dobri, baš dobro druženje, navijači Partizana iz Lebana, ali bilo je dobro, stvarno imao sam i ekipu iz Slovenije i bivših rukometaša iz Jugoslavije sa jednom ekipom iz Lazarevca s kojima se druže, znači Slovenci, Lazarevčani, baš je bilo dobro. Imao je baš dobrih ekipica, tako da je dobar provod, zagarantovano. Provod je zagarantovan. 100%. Priroda je fantastična. Voda 25-6 stepeni, taman. Dobro, ne znam da će u junu bude, a? Pa, ali može da se greve, skoči, taman. Da se otrezniš. Pa, može i to. Jedan buć za otrežnjenje i onda vraćaš se, nastavljaš žurku kao nov. Još jednom imamo ovako... Zahvalno za Admiral Bet i Matijašić Vinograde što su uz nas, što nas prate, podržavaju. Takođe imamo i priliku od skora, to jest od prošle nedelje. Imate mogućnost... Ja, mile, podcast majice da kupite, da nas podržite. Ovako izgleda s prednje strane, ovako izgleda sa poleđina naša, to je... jedna izuzetna firma koja stoji iza ovog iza brend jedan koji pomaže kolaboraciji sa Jomile podcastom, tako da ukoliko ste zainteresovani možete pronaći na jomile.com majicu i da nas podržite u radu. Takođe, šta bi još naglasio,
da je ovo moj gost Nikola Tašević, jedini čovjek, može da zamolim ovaj dupli, dakle, dupli da nas vide, jedini čovjek koji je za godinu i po dana došao sa svojim ovaj, dresom u studio, koji godinu, ne, koliko, 8 mjeseci? 8 mjeseci. 8 mjeseci stoji u ovom kutu i vrti se zavisno od klime kada radi i kada ne radi, a kada radi klima on se okreće, kada ne radi on uhvati ovaj svoj. I sad ću te zamoliti, Vlado, ja ću da skinem ovaj dres i zamolit ću čovjeka da mi potpiše. U razeru. Džipi do vama, hopa. Na broj ovdje, ja. Baci potpis. Ne moraš ostavljaš broj telefona. A mogu ti sad priznati da si ti prvi čovjek koji je u meni potpisao dres. Hvala ti, brate. Pa dobro priča, prava priča. Nikad nikom nisam tražio autogram i ne sjećam se da li sam se ikad sa nekim slikao, brate. Ali ja, hvala ti za sve. Hvala ti za prvo gostovanje, hvala ti za ovo gostovanje. Nadamo se da će ovaj biti još prilika da se družimo. Hvala tebi na pozivu, ja sam uživao oba puta i gore kad si bio kod mene, da kažeš, ovaj, u gostima i gore smo imali neku priču, tako da nadam se da ćemo nastaviti, se družimo, ne mora uvijek ovdje u podcastu, može i na drugim mjestima. Tako je, ovo je samo povod onako malo da se javno ispričamo. A bit će prilike nikad da je nešto prokomentarišemo, što da ne. Mislim da smo ljudima bili zanimljivi i ja kažem u svoje ime da naš pokušavao sam da kažem da ispričam neke priče koje su zanimljive, možda je to nekome zanimljivo, možda nekom nije. Da sam neki igrač najvećeg nivoa, nisam, ali sam imao nekih zanimljivih priča, tako da kome se svidi ne gleda, kome ne, šta ćemo. Ne mogu ni svi da te vole, tako da to je život. Poenta je da ne trudiš se. Ne trudim se da nekome dokazujem nešto, tako da. Mislim da je baš bilo dobro jedno i drugo gostovanje sad. Ne znači da, isto hoću da naglasim, da velika karijera ne znači dobru priču. Baš tako, da. Tako da ovaj boljih anegdota ima u ovih manjim ovaj karijerama, znaš. Ove velike možda malo i sramota da ovaj da ispričaju. Pa jeste, stvari. Možda ih i sramota i možda su malo naš no i malo više i nadmeni pa neće neke stvari da ispričaju. Pa ja i mogu ti ispričam isto neke stvari na svoj račun da se malo i nasmeješ, razumiješ šta sam ja, eto ovo sad priča sa Ćaletom kad mi udari šamar. Ko bi to ispričao? A stvarno, to je bio ono naš, ono, cap. Kao, šta se radi, još primili smo go, a u sebi 100% emisija koji ja je. Vidi, kad si toliko ovaj, zaljubljeni navijač Partizana, ima naš, negde verovatno u dubini tebe kao, bravo, to je to. Pa, brate, ceo život navijamo, volimo. Igrao sam 100 puta protiv njih, pokrali su me dosta puta. Ali, znaš, to je tako normalno kao veliki klub, bro, ti manje igraju, tako što ćeš. Mislim da si spomenuo ti u prošli put kad si bio, da kako je kad dođeš sa nekim, aj kažem, malim klubom protiv Zvezde i Partizana. No, jasno. Koliko si u stvari nemoćan i vidiš da navlače, ali ne možeš ništa da preuzmeš. Čovječe, ja sam učestvovao u jednoj, ja mogu to odmah kažem, to je najveća pljačka na svetu. Ovaj, kad sam igrao za budućnost protiv Zvezde u Pioniru, gde 0,3 sekunde do kraja mi vodimo, ja mislim, dva razlike vodimo i ovaj, imamo loptu. I da Bojanu Bakiću svira Marko Cvetković se bacio se isfolirao, razumiješ, u mrtvom vremenu. Isfolirao faul i svirao sudija faul u napadu i on nam dali koš u 20 sekundi i posle nas pobedila na produžetak. To je nevjerovatno. Znači, samo uvedeš loptu i gotova je utakmica.
To Bojan Bakić koji nema slovo na bacanje, očekujemo da ga foliraju, razumeš da i ovaj se baci i piše tamo. Imao je plus jedan onaj na ovom. Tad je ušao prvi put u igru. 0,3 sekunde do kraja. Prvi put Marko Cvetković ušao u igru. I ovaj, u mrtvom vremenu je iznudio faul i ono piše 0-0-0 i samo jedan onaj naš. Faul nad njim. Veruješ ti to? To ti je bilo možda 2007-2008. Tako. Jer ti izgubiš utakmicu. I tad umalo nije bila tuča u slačionici. Kako ti sad, aj sad dotakli smo se te teme, kako ti sad da objasniš ovim ljudima koji navijaju za Partizan i Zvezdu tu nemoć kad igraš protiv njih? Pa čovječe, protiv Partizana izađe njih pet i ovi na klupi, još sedam i još trener, prebiše Boga u nama, razumeš, a sudije dopuste odmah od starta, razumeš, da se igra tako grubo. I sad ko nije naviko da se igra grubo, ti izgotov. A pogotovo Partizan u tom periodu od 2000 tipa, od 2000 do 2012. 13. razumeš, je mleo sve na odbranu, pogotovo u našoj ligi, tako? Znači uđu grubo sa svih strane, ne može onaj sudija svira svima pet ličnih svaki napad. I onda dopustiš kad uđeš u njihov ritam, nema šta tražiš tu. A bilo je tako 100 puta. Gore u Ljubljani, protiv Partizana na Final Fouru. Gist odvaljuje Simonovića i ono kad Đulis sa sudija samo ko u futbalu pušta. Prednost. Prednost. Ko Raduljica, prednost. I sad priča za Raduljicu kada je zakucao preko svih nas. Ne. Evo, to je i završao. Igramo u Podgorici i sad Radulja igra za FNP. I sad prodor neki, ono, svi smo ga po jednom udarili, on zakucava, a sudija ništa ne svira. I ovi svi skaču. O, bre, sviraj faul. A Radulja trči pored naše klupoviće. Prednost. Ono pokazuje, znaš, kao sudije u futbolu, prednost. Ono, svi skočili s njihove klupe, kao, faul, koš važi, znaš, prednost. Polomio koš, sve živo. Kaos. Ali vidi to ko nije imao prilike, ljudi koji su igrali basket i koji su imali prilike da izađeš Partizanom i Zvezdom na Megdan. O, ja. Moraš da budeš tri puta bolji od jednih i drugih da bi bio bolje u egalu, brate. Tako je, i da uđeš u onaj posljednji minut. Ja budeš, da budeš ravnopravan da slučajno pobediš. Realno. Ali dobro, to su dva najveća naša kluba, tako da je to donekle i normalno. Tad ćemo. Mi ostali moramo čuti. E, vidi ovako, moram se zahvalim svim ljudima od Brazila, Kanade, Australije, šta sam još pročitao ovde. Nešto mi je zapalo za oko, još ne, svih zemalja, sve zemlje ujedinite se, hvala vam od srca što ste bili uz nas, nadam se da vam je bilo zanimljivo ovaj novogodišnji live. Još jednom da napomenem, lopta je na aukciji, proverit ćemo posle. Vlade, imamo neke šeme, kalkulacije kako možda proverimo za loptu? Mislim da je Aleksandar bio 20.000 ponudio za loptu sa ovim potpisom. Ja ne vidim chat. A ne vidiš chat? Ok, pretražit ćemo. A jel nam ostaje ovaj live chat posle? Možemo da ga pretražimo? Nemamo pojma. Da. Ajde, zamolit ćemo koji god tu ovaj, da mislim da je Aleksandar da nam javi nekako kako to sad da napravimo. Uglavnom, zamolit ću vas ko je za loptu da kroz ove normalne komentare vama da nam ostavi, pošto ovaj live chat se briše, ali tako, čim se završi live, ali tako, Vlada? Tako je, da, molim vas od srca ostavite za vaše ponude u ovim običnim komentarima, pošto live chat se briše kad budemo završili emisiju. Ostavite vašu ponudu za loptu i za dres Nikole Jokića sa njegovim potpisom. U pitanju je humanitarna akcija. Što više skupimo, bit će bolje ovaj, za malog Vasilija. Tako da od sveh srca vas molim, pokušajte. Ima čak negde i spisak svih imena ovde koji su na lopti, koji su potpisali. Gospodin Natašević je poslednji. Nadam se da ćemo uspeti neku priličnu sumu da skupimo. Kažemo još jednom, nedelja 12 časova u ponoć završava se to, tako da od ponedeljka do ponedeljka šta budemo skupili, donirat ćemo taj novac, nadam se u
u zdravlju i veselju. Johnny, hvala ti još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala svima vama koji ste bili uz nas ova tri i po sata, je li tako? Onaj prekid kod prekidom. Hvala vam na sabotaža razumevanju. Tako je, sabotaža. Znamo ko je kriv. Znamo ko je kriv. Momci koji rade isto live-ove su krivi za to. Nećemo da ih imenujemo. Oni znaju ko su, prepoznaće se. Veliki pozdrav od nas. Hvala od srca i vidimo se već sledeće srede. Svako dobro i pozdrav.